Dobar dan. Dobro došli, dragi moji gledalci. Sad mogu slobodno to i da kažem posle, evo, pa mjesec i po dana druženja. Nadam se da ste se vi navikli na mene, da se ja navikao na vas. A oni rejtinzi koji sve češće kolege spominju, pa govore upravo u prilog tome da je vama lepo sa mnom. Meni je fenomenalno sa vama i nismo za džabe dali emisiji naziv Divan Show. Nadam se da ćete i ove nedelje uživati sa nama u programu, a u nastavku pogledajte šta smo vam sve to danas pripremili. Polećemo sad, idemo. Vizu dobioš odmah. Iskvarit ćemo se, još si mlada. Jest, tako je. Za malo. Čekalo isto, čoveč. Kako će budu ljubomorni ovi sa italijanske Rai televizije, ne bašte vidio ovo, pa oni ovo nemaju. Pa nije ovo da pašno. Kakva si sa Arapima, molim te? Nikakva. Dobar dan svima. Ne mogu da kažem da se nadam, zato što sam ubeđen da sam vam vrlo zagolicao maštu današnjim gostima i da znate da je dobar provod i smeh zagarantovan. Pa da ne bih ja previše dužio, da predstavim prvu damu koja ulazi u studio sjajna, Kaća Grujić. Da, može. Da si zaboravio kako se vrlo. Pa si za javnost Grujića Gobić? Pa za kakve nastupi Grujić. Ali u javnosti... Je li ovo pesma koja je uvek dominirana, Jedna Đubrava? Pa, iskreno jeste. Pesma je izašla pre 10 godina i dan danas se sluša kao da je izašla juče. Jedva čekam da se danas družimo. Također. Grujić, Gobeljić, vaša pozicija. Hvala najviše. Hvala od srca. E, a da predstavimo i drugu gošću koja je sa nama, rekli bi, žena od sultana, Tijana M. Ćao, Ivane. Dobro, ti meni došla. Ti mi ti dobro? Lepa jesi, ali si dobra? Super, odlično, hvala Bogu. Nek se smesti i žena od sultana i Tijana M. Sednite obe tamo. Ajde. Izvoli. Idemo obe. I moramo da predstavimo i gospodina. Videli ste u najavi, nego sam hteo da ga onako ostavim za kraj. Ipak stoji karijera, 4 decenije, onoliko hitova, čega sve ne. Sa nama danas i dragi Mitar Mirić. Dobar dan i dobro vi meni došli. Jer sam dobru pesmu odabrao za početak. Špijuni sam mi ćemo. Ne možemo bez toga. Pa jedna od njih. Pa ili špijuni ili... I da ti čestitam na divnom šovu. O, hvala. Biće sad divan, pogotovo kad imamo ovako sjajne goste. Da, da, uz pomoć. Pa da, jer smo spremni i raspoloženi da uživamo, jesmo? Svakako. Pa hajmo onda u dnevnu sobu pa da smestimo. Evo ovako, udobno smo se svi smestili. Ja živ nisam da počnem razgovor s mojim dragim gostima. Sad polećemo, da? Polećemo sad, idemo sve. Mitre, ćemo da krenemo od vas. Vi ste i poletali, nedavno sletali Australija. Tako je. Već sam zaboravio, to je bilo za Novu godinu, do tamo do Srpske Nove godine. Aha. Kako je bila? Ba, bilo je predivno, predivno. Ali mi smo videli da je bilo mnogo lepo i sad ovaj novinarski deo mene bi rekao mi smo videli neke snimke, ali u videu spota... Tako je, tako. Lepo skoro snime se spot. Aha. Tako koja je izašla pesma pre jedno 20 dana, naišla na fantastičan odjek za sad. Kako ljudi reaguju, šta kada? Da će biti krvi liti. I kome je posvećena, namenjena, kako se već kaže? O dobro, pa svim lepim damama, Andrejinama, da će biti za to lepo telo, misli sve rečeno. Ali može i onaj prvi dao da će Mitar ovu futbalu, pa su vam rekli Mitro gol, pa može i tu ima. Da, ima i toga, da, ima i toga. Znači, za svačiju dušu. Ili Gobelja nema. Pa da. Pa ima, ima. Samo mi se ti ne uklapaš u fudbaleri ili možda nešto ne znam? Ne, ne. Nema ništa što ne znaš. Dobro. Kaća, kada si ti u pitanju šta ima novo kod tebe? Pa evo, ja ću stvarno dovezati. Mitar je došao iz Australije. Ljudi su poželili da dođem i tamo. Da zajedno pevamo, da džuskamo i da napravimo jedno nezaborno večer. Mitre, ali ima tu neki savjet kad je Australija u pitanju. Kažu da su publika ta koja nas sluša, na primjer, jedno traže u Beogradu, drugo traže u dijaspori, možda treće traže u Australiji. Pa, svuda je to sličan repertoar. Slično, jel? Pa da. Mislim da je to to. Ti će, oko tebe isto se smeši neka Australija ili si za sad Evropa? Pa, za sad je Evropa, mada mislim da je bilo neke priče da će možda biti neka Australija. Za sad ništa, naravno, nije dogovoreno, ali ja bih voljela. Evo, slušam sad Kaću kako priča, jednako poželjela bih i ja stvarno da odem tamo, da pevam našim ljudima, naravno, i da vidim sve to.
Mogla bi ako ne Australija, Amerika. I meni je želja Amerika. Ja sam istimala ponuda, ali ja nikad nisam bila. Tako da, meni je želja Amerika. Upate imate da potvrdi. Ja sam bio, ali samo turistički. Mislim kako drugačije mogu da idem. Kaća, ako ti bude trebao nosač mikrofona, pratići vokal, imam bubicu, ovo već mogu da glumim na bini, da nas bude više. Kao PR-a ne mogu da te vodim, ali mogu kao... To imamo. Kao stilistu, evo kao stilistu. Jel to nemaš? Nemam, naravno. Biću, ali buci se ti sama pa ću ja kažem top. To, može. Ali ja bih da budem pratići vokal, to mi je super. E, možeš i grand balerina, ni nikakav problem. Šta ti odlučiš? Grand balerina. Znam da igram. Eto. Ovo da pevam. Završili smo. Vizu dobioš odmah. Ok, ništa, spremam se ja onda za Ameriku, vežbam koreografije. A sada ako si ti možda zbog svojih obaveza i priprema, ako si propustila momena da vidiš šta sve dešavalo u gradu, Mitra, ako ste bili preokupirani obavezama, ti ću isto. U narednih 2-3 minuta gledamo najzanimljivije momente iz protekle nedelje. Imali ste priliku, verovatno, da me ne vidite jedno 10 godina zadnjih na dodelama bilo kakvih nagrada. Ovo mi je stvarno nešto posebno. Ja sam kao dete od uvek volela da gledam RTS i nekako kad ovde dođem potpuno drugačije. A sa druge strane, takva nagrada i od muzičkog udruženja, zaista sam presrećena. I iznenada se to desilo. On je se javio sa tegobama u bolnici, ja sam u kontaktu sa njegovim najbližim članom porodice, to mu je rođak koji je tu u Beogradu, ne znam sad koliko to znate. I stresno i teško je. Pa pamtit ću ga po njegovom veselom duhu. Nemojte da mislite da je on samo prozivao jednu javnu ličnost. Prozivao on sve, pa i mene. Ali ja sam nju uvijek opraštala, ja njega volim. On meni kad kaže nešto negativno, ja kažem, Mače, aj molim te, prestani. Ajde, idemo, pijemo kafu, se družimo, pusti me pre toga. I on stvara na takve stvari, mislim, niko, ko može na takvu stvar da vam kaže, neću. On je bio na tvojoj promociji. Da, bio je na promociji, da. Posle toga smo se mi još par puta i videli i čuli. Saša je u suštini bio dobar čovjek. Pevačica Tamara Milutinović se zavetovala na večnu ljubav svom vereniku Darku Jevtiću, s kojim ona očekuje i bebu, a kadrovi sa proslave su kao iz bajke. Poznata pevačica je napravila svadbu u Novom Sadu, gde se održalo građansko venčanje, a intimnu ceremoniju su upriličili na imanju Nataše Bekvalac u Čeneju, u najužem krugu porodice i prijatelja. Mislim da uz knjigu imate ne samo jednog, nego mnoštvo prijatelja i naravno, mislim, ono što je najbitnije, to je da možete bolje sebe da upoznate kroz knjigu. Nisam uvek vraćao knjige na vreme, pa da. I gde su sada te knjige negde kod tebe? Ja smijem da kažem, šalim se, pa da, ali znaš šta, mislim, i neke su razdeljene, jer ne ponosim se time daleko od toga, naravno, ali... Zaista i milion puta se meni desilo da neku moju knjigu neko ne vrati, ali eto, bar je još neko pročitao. Imam jednu zanimljivu rubriku, zove se Ugrubo retrospektiva. Na to sam zapravo sebi dao oduška, pa ja tako malo bunarim po prvenstveno YouTube-u, Google-u i neke snimke koje se tiču naravno vaše karijere, nisu nikakvi nedozvoljeni snimci i šta već možda početak neke karijere, pa ja bih volio malo da pogledam pa da to i prokomentarišemo. Prvi mislim da nam je Mitar Mirić. Da vidimo koji snimak smo našli i da vidimo kakve uspomene vuku, na što nas podsjeća. Ja, znači, to je spot snimano u studiju. Pa da. Mislim kao na košutu. Jer ste tad tako snimali između ostalog spotovi, mogli i tako? Pa neki. Aha. I sad ću vas pitam, verovatno najglupije pitanje na svijetu. U tom momentu kada ste snimali pesmu koji je dan danas hit i verovatno ja između psihijatra i ne može nam niko ništa, biram ovo kao verujem da sve mogu, jer ste verovali da će pesma baš ovoliko veliki hit da bude? Pa ono u početku, to sam 100 puta rekao, u početku tad se snimalo one velike ploče po 10 pesama. I moj kum pokojni koji je bio stvarno, koji me stvorio ovaj... On je bio tu pronicljivi. Nisam baš tad mislio odmah na prvu. Ja sam računao na neku drugu pesma, ne ljubim me osnovina. Međutim, ta pesma kada je izašla, za 5 sati je postala hit. Ali za 5 sati. Mislim, tad radio stanice. Da, pa dobro, tad je bilo teže. Radio stanice, Baba Roga, glavnije nego televizije. Znači, bilo sam 18. Ali bukvalno za 5 sati. Pa je bilo teže tada su uspe. Treba i doći do radio stanice, do televizije, nije bilo YouTube-a, nije bilo ničega. Da, da.
Kaća, da vidimo, kao da ne znam šta sam odabrao, ali ajde da vidimo šta su kolege kao neke odabrali kada si ti u pitanju. Ajde se suši sa svojom trosedom. Neću. Udobno je. Jedno džubre obličko. Pa jedno džubre obličko, da. Jaj Bože, kako sam bila mala. Tačno pre 10 godina. Da, tačno 10 godina karijere. Pa malo... Ovo je jun. Ako sam imala 20 godina, onda 11. 11. Ovo ću za dva meseca punim 31, tako da... Što si matora? Molim. Moj život je tek počeo. Ovo su najbolje godine, ja da ti kažem. Bio sam u njima i u pravu si. Stvarno? Izašao si? Hvala na komplimentu. Nikad ne bih rekla. Ja rekao na pragu si 30-ih. Hvala. Postaješ mi omiljena pevačica upravo. Ja sam ti uvek bila omiljena. Pa sad si... Nema dalje. Je li ovo bio prvi nastup, da kažeš kao neko ko je zvanično pevačica, izašao iz takmičenja, prva pesma? Pa da, to je bilo predstavljanje prve pesme, jedno džubre obično i... Tada, prvu pesmu koju smo dobijali od Granda, nismo snimali spotove, nego smo morali prezentujem u ovu emisiji, ali super. Prvo pa muško. Prvo pa muško i stvarno postoje posle toga veliki hit. Evo i dan danas se sluša i peva svuda i drago mi zbog toga nisam očekivala, ali ispala na kraju fantastično. Aj, ti si sa ozbiljnom ekipom autora odmah i krenula. Tako je, prvo pa Marina Tucaković i Damir Handanović radili i posle su sve ostale pesme oni radili isto. Tića, ajde sada da se vratimo, čini mi se isto nekih 10 godina unazad. Sad ćemo vidjeti. Pre žene od Sultana, pre svega. Mislim da je jedan devojčurak u pitanju bio. Sigurno. Nemo šta drugo. Ajde da vidimo. Ajde. Probala, probala, ova mala, ljubav s tobom, ali je zabada. Ne mogu, ne mogu, ja ne čutim. Mlada, lepa pamet. Koliko se godina imala tada? 13. Baš sam bila mala. Koliko? 13. 13? Sad sam prvi put stala na štiple. U životu. Svaka čast. Na ovom snimku i to mi je mama jedva dozvolila. Jedva da sam ja obidila, mama, molim te, to mi je prva pesma, mogu da obujem štikle. Molim te štikle, daj. Pošto sam celo takmičenje nosila baletanke i uvek sam bila u ravnom, jer sam bila dete, da kažem. Tako da sam tada je to prvi put stala na štikle i kao malo se ozbiljnije sredila, ali eto, dosta toga se od tad promenilo. Prvo i način šminkanja uopšte, ove obrve su haos. Pa dobro, sa 13 godina. Svi smo se tako šminkali u to vreme. Pa da. Sećaš kako se... Pa li se šminkala u 13 godina? Vjerojatno ne. Pa... Ko je to? Za televiziju. Ne, to je osnovna škola. Za televiziju. Za televiziju sam morala. Da, posebno za premijeru pesme. Pa... To ostaje. Red nalaže, makar to. Mora. Dobro, ali onda ti si onaj dokaz da svako ima neko svoje pravo vreme. Tvoje se desilo. Koje godine je bio žena u Sultanu? 2020? Joj, mislim da je bila 20-a. Ima već 3 godine, tako da... I sad je ovo sve već istorija, znamo i šta i kako. Da. Sada imam, i volio bih sa vama da odigram jednu meni bar jako zanimljivu igricu, zove se Dezinformacija. Ako niste uspeli da ispratite, imam ovako. Tablice sa smajlićima i tužnićima. Dobro. Ja o vama čitam neke... podatke koji su možda tačni ili nisu. Kaća, kada budem čitao podatke o tebi, Mitar i Tijana, ako misle da je to tačno, daju smajliće, ako misle da je netačno, daju tužniće i onda ćemo tako za svo troje. Ti će samo, molim te, podeli kolegama. Hvala. Ajde da krenemo. Prvo čitam informacije za Mitra. Kaća, nas dve, vas dve, da vidimo dalje istine ili nije. Prva informacija ili dezinformacija glasi: Mitru nije pravo ime Mitar. Šta mislite, je li to tačno ili nije tačno? Jo. Te su puškice. Pa ajde da vidimo. Pa ja ću staviti. Tačno. Vi, Kaća, misli da Mitru nije pravo ime Mitar, ti misliš da se zaista zove Mitar? Mislim. Mitre? Pravo ime Mitar. Ja sam mislila da je pravo ime, ja sam rekao tačno. Ne.
ti, pitanje je glasilo, Mitru nije pravo. A, onda sam ja pogrešila, izvini, glupa sam. pogrešila si u tome koji si stavila ovo. Da. Dobro. Drugo. Pravo ime, Mitar. Mitar je zbog godina, manjka godina, odbijen za nacionalno priznanje estradnog umetnika. Nema dovoljno godina, pa i odbijen. Ako smatrate da je to tačno, stavite smajlić. Ako nije tačno, to nije. Ja mi izgleda tačno. Mitre. Pa nisam uopšte ni... Pa nešto glavom, ali ovako. Možeš se čoveku koči vraćati. Da. Ti... Ne prekidaj. Da to nije tačno, to ti kažeš da je to tačno. Nisam, ne, možda tako. Nisam uopšte ni odbijen, nisam predlagan. Još je to imat vremena. Znači, tek, dezinformacija, ko je pogodio to? Ko je stavio stavio? Ja sam. Oba nas. Sad je gaća. Treće, Mitar je trebalo sa grupom Twins da izvede pesmu Plavi slon. Da, to je tačno. Jesam lepo? Tačno, tačno. Mitre, da li je tačno? Tačno, tačno. I šta se onda desilo? Šta znam nešto, nisam se tu nešto, otkud znam. Nije vam se svidala pesma, niste se pronašli? Ne znam, neka je žurba bila, zaboravio sam već. Žurba? Bila je žurba i ništa. Žurba, šlimo se neke druge, otkud znam. Nisam lopov ili otkud znam, opasnice smo se loptu i tako. Ali vam sad se ove distance možda malo žao? Po ne. Nije? Po bilo što par pesama koje nisam, davno sam. Tako da ste navikli da odbijate pesme koje postoje pa, hitovi? Ne mnogo, ali tako se desilo. Sad... I nemam ništa protiv šta. Pa nema veze, pesma hit pa. Tako, da. Sad za Kaću, Mitre, vi i Tijana odgovarate. Kaću su u takmičenju za Zvezde Granda prijavili prijatelji. Nije želela da se bavi pevanjem, pa je na audiciju došla samo da bi ih ispoštovala. Na nagovor prijatelja ušla u takmičenje. Ne znam. Pa nema veze, nije strašno, šta? Mitar smatra da je to tačno, Tijena smatra da to nije tačno. Kaća? Ne bih rekla Bože da nije htjela da peva. Pa da ja sam... Malo mi je čudno da ona nije htjela da peva. Pa ne, nego prijatelji tu. Čekao isto, čoveče. Nije isto. Jedan je tužan, jedan je srećan. Ja sam pogrešio. Pa šta ste rekli na kraju, je li tačno ili nije tačno? Nije tačno. Nije tačno, to nije. Nisi isto... Vidiš kako sam ja pogrešila isto prvo pitanje. Pa nije istina, kakve nije, ja sam želela. Sama se prijavila, želela. Mislim, tata i ja smo se dogovorili i eto, došli do te prijave. Ovo mi se jako sviđa. Njena parola u životu je nisam zlopamtilo, ali pamti pa vrati. Kažu da to nije tačno. Mitar kaže da je tačno. E, Mitar, pa pazi, nekad da, nekad ne, ali ova čuvna rečenica Snežane Đurišić, koliko se ja sećam, ali ja bi se složila iskreno. Zato što ja znam to Snežane. Nekad da, ali nekad ne. Sve zavisi. Nekom periodu... Znači oboje su pogodili. Oboje su pogodili. Jer nekad period života bi bilo da, tako razmišljam, ali sad možda i ne. Treće. O, ljudi, pazite, zato sam ja pažljivo birao pitanje da mi se ne bi desila ista sudbina. Kaže ovako, gepekovala jednog novinara zbog lošeg, odnosno netačnog teksta. Bože, sad. Ej! Je li tačno da je gepekovala? Pa neka ti, mislim, stvarno pozdraviš. Je li tačno da je gepekovala? Nije. Mitar, stavite to. To, to. Ta, e, Mitar kaže da je tačno. Tako mu izgledaš možda. Pa ja mislim da ja svima tako izgledam, ali baš je potpuna suprotnost. Ne, kakvi. Pa nikak u životu, Bože. Ali ja sam baš protiv nasilja i tako tih nekih stvari. Zbog protiv gepekovanja. Pa naravno, Bože, saču, pa i to je vid nasilja, mislim, katastrofa. Tako da, ne, nikako. Ali da pričamo četiri oka, nas samo to da... Hvala Bogu, pa nismo pričali. Niti ćemo. Niti ćemo, daleko bilo. Sad o Tijeni, Mitre, Kaća za vas. Tijena je sa dečkom iz Bugarske raskinula zbog jezičke barijere. Nisu se baš razumeli. Nije istina. E, kaže ne, ne. Pa to znači da nije tačno da su zbog... Pa da nije tačno. Tijena? Nije tačno. Pa dobro, ajde. Pravo su pogodili su zato što... Ne, ne, Bože me sačuje, pa ne bih ni ulazila u bilo šta da se nisam ulazila. Naša boljeg, lepšeg, zato... Ali ne, prosto i daljina i obaveze i moje i njegove i eto. Bolje je bilo da se to prekine, pošto nije funkcionisalo. Ja, to ono, razišli su nam se putevi, pogled na svet. Pa jesu, stvarno jesu, nismo se ni svađali, niti bilo šta. Pa dobro, razišli su vam se putevi, on u Evropskoj uniji, mi u Srbiji, ne može, treba nos to pasoš. Treba non stop pasoš. A nije zbog toga, ali stvarno daljina i oni... Pokušavam da te odbranim ako nisi skapirala. A dobro. Ajde, branim. Osigurala je poprsje za pozamašnu svotu novca. Nije. Objasni ljudima da nisu pravo. Ne, nisam. Nisam ja ništa osigurala. Ništa? Ne.
Si razmišljala o tome? Nisam stvarno. Nisam. Iskvarit ćemo se, još si mlada. Sa 13 godine učestvovala u takmičenju Ja imam talent. To su videli? Da. Ne, Zvezda Granda. Da. Ne. Malo je zbunjujuće pitanje. Čekaj, s 13 godina je učestvovala? U Ja imam talent. Nije, ne. Zvezda Granda, da. Malo sam mlađa bila u talentu. Tako. Znači nije tačno? Nije. Dobro. Pa, reci smo pogodili. Pogodili. Ko je stavio da nisam? Da, to je to. Ova igra, nadam se da mi je bilo okej, nije bilo... To dobili neku nagradu? Nagrada sledi na kraju. E, dobro, okej, sad čekat ćemo. To nam je bilo poenta da vas zbunimo. A sad, Mitre, imamo jedno pitanje za vas, ali ga ne postavljam ja, nego vaša, nadam se, draga koleginica, da ne i neki ljuti neprijatelj. Ajde da vidimo. Ajde da vidimo. Ko je i šta pita? Veliki pozdrav za sve gledalce televizije Kurir, za tebe, dragi Ivane. Pozdravljam mog dragog kolegu Mitra Mirića i žela bih da postavim pitanje Mitru, kako je zadovoljan sa novim hitom, sa novom pesmom. Puno vas voli, ljubi vaša Jovana Kipšina. Ćao! A, lepo pitanje. Hvala moje dragoj koleginci Jovani koju izuzetno cenim. Prezadovoljan, da će Mitar, već je to sve rečeno. Dobro. Ajde sada da vidimo kakvi ste kada su kolege u pitanju, ali vas stavljamo u određene situacije, tako da... Kaći, ajde da krenemo od tebe. Šta sad radim? Sad ću ti objasniti ovako. Pored zanimanja pevačice, nedavno si dobila i titulu žene fudbalera. Čestitamo, druga titula u nizu. Pa za nije prva glavna majka? To je bila, to je treća. Pa ne može, ona mora da na prvo mesto. Pa žena fudbalera, pa sad je na prvom mestu majka. Dobro, loše mi je, najvel nema veze. Majka, svi znamo da je super majka, pevač super. A da vidimo kada su u pitanju koleginice iz ove, po znacima navoda, žene fudbalera, sa kojom od njih imaš ti najbolju relaciju, sa kojom se najviše druži. Možda na ovoj listi se i ne nalazi zapravo osoba sa kojom si ti najbliža i najbolja. I idemo sistemom eliminacije ili-ili, pa biram. A, ili-ili, biram s kojom sam bolja. Od ponuđenih, da. Dobro. Možem da vidimo prve dve. Ana Rajković ili Ana Vidić? Anu Rajković poznajem privato i družimo se. Anu Vidić ne poznajem, tako da, naravno, Ana Rajković. Ana Rajković. Ana Vidić je i neka druga generacija, da kažemo. To su stariji ti futbaleri koji više nisu aktivni. Postoji klub žena futbalera da se okupljate, družite? A ne postoji. Iskreno, mi žene se družimo tako, kažem, po senzibilitetu i kako me ko prija, ali... Sa dosta njih se poznajem i sa dosta njih se družim, tako da ništa mi nije strano. Mislim, svi smo mi normalne osobe kao i svi drugi. Ali znaš da postoji taj moment da kao žena fudbalera nešto drugačije? Znaš da postoji malo iskrivljeno mišljenje? Pa ne, iskreno ne znam da postoji. Ja evo nisam. Pa ti? Ja se radim normalno kao što i ti radiš. Bukvalno? Bukvalno. Dobro, da vidimo koja se sledeća žena fudbalera sad pripremila. Imamo Jelnu Krlajušu i Anu Rajković. Ana Rajković. Sa njom se privatno družim. Jelena mi je prijateljica. A Jelenu poznaješ, koleginica? Ne poznajem. Lično, nikad se niste upoznala? Ne. Čudno mi je zato što 10 godina sretali se negde. A iskreno nismo, ne. Ko je sledeće da vidimo, Jelili? Ajde da vidimo. Snežana Borjan. Ooo, sad si mi zabiberio čorbu onako. Da, da. Postoje moguće da kažem... Ne postoji. Biraj po bilo čemu, neka bude, ne znam, Ana, može... Pa znaš kako, ja Anu poznajem malo duže od Sneže. Dobro. Ali sa Snežom možda provodim malo više vremena, jer je Sneža ipak u Beogradu, a Ana trenutno nije u Beogradu. Ali mi je jako teško da se odlučim, jer stvarno i sa jednom drugom sam stvarno... u mnogo dobrim odnosima. Pa dobro, biraš ovu, rekla si ovu koju duže možda poznaješ, na primjer, ne znam. Ili tvoj muž, sa čim mužem se bolje slaže? Pa ajde, birat ćemo ovako, ko je onda Marku bolji prijatelj, to je Borjan, njegov najbolji prijatelj, naš naravno i moj, tako da Sneža, da. E, i imamo, čini mi se, još jednu damu, Sofija Milošević. E, pa Sofija isto nikada nisam upoznala. Paš, kako je nekoj zabludi čoveč? Pa ne znam. Ne znam, meni je logično da svi ljudi se stradaju, se negde poznaju sa nekim dešavom. Pa dobro, da. Nisam je upoznala nikada, naravno znam ko je, ali ne, Sneža. Sneža je moj prijatelj, tako da Sneža. Snežo, čestitamo na ovoj pobedi, svaka čast.
Mitre, za vas imamo, pa mislim da vam je mnogo lakše, da će vam biti mnogo lakši odabir, ali nisam siguran da li poznajete ove kolege, da li, ako ih znate još bolje, ako ne, bit će vam lakše da odaberete. Naprimjer, pojavi se situacija da želite da snimite duet sa nekim reperom. Biramo od ponuđenih repera koji bi to bio najbolja kombinacija, Cobi ili Nući. Jel pratite uopšte tu vrstu muzike? Pa pomalo da, ajde Cobi, ne primjer. Cobija biramo. Lepše obučen ovde. Pa znam ga. Znate ga, dobro. Da vidimo ko Cobiju sada izlazi na crtu. Rasta. Onda Rasta. Ćemo da kažemo što? Pa eto. Znate i njega i njegovu bivšu ženu? Ne znam. Ne znate mi? Da, ali čuo sam da sve prati. Rasta je. Dobro, da vidimo posle Raste ko je sledeći. Relja Popović, Zet Vesna Zmijanac, muž Nikolije Jovanović. Rasta će. Rasta ostavite? Džabe sam napravio i Vesnu i sve ove Rasta. Dobro, da li imamo još nekog na listi? Vojaž. Taj. Pobedio je Vojaž. Kažite mi što Vojaž? To je interesantan dečko. Taj. Popularan je što. Jeste. Izuzetno. Pa, to ovo što je sad vrlo i aktualan i poželjan i zanimljiv. Kao kad ste vi počinjali, pa to je otprilike to. Sad je on na tom početku, pa... Mladost pobeđuje, nema to. Dobro. Tijana, sad ovako ovo može da bude i hipotetičko i kakvo god hoćeš pitanje, ali mi smo ga sastavili da bude od kog pobednika Zvezda Granda bi tražilo savjet, sarađivala sa njim i čiti se možda razvojni put od momenta pobede do danas najviše sviđa. Naravno, isto imamo opciju ili, pa ćemo da vidimo. Znači, biraj ti šta hoćeš, Amar Gile ili Darko Lazić. Biraš karijeru, biraš od koga bi tražila savjet ili možeš sama da izmisliš neki način kako ćeš da biraš. To mi je malo teško, mislim, ja verovatno ih sve poznajem, to je sigurno. Pa mislim da da. Pa je onda malo... Ali dobro, ajde neka bude Gile. Zbog? Nemoj onaj odgovoran pa, to volim dosta njegovih pesama, nešto onako, ajde, neka bude Gil. I radili smo dosta puta zajedno, poznajemo se, tako da. Više ti sviđa njegov možda taj put kako gradi karijeru ili? Pa sviđaju mi se njegove pesme, a i ovako privatno se poznajemo, tako da reći ću Gile. Zato. Dobro, dalje ide Gile, ko je Dušan Svilar? Pa i dalje Gile, zanimljiviji mi je. I uopšte vrsta muzike koju peva. Dobro. Da vidimo ko je sledeći. Haris Berković. I dalje ostaje Gile kao favorit. Dobro. A koje mišljenje generalno imaš o Harisu? Se poznate ili? Jesmo nešto, ovaj, kad sam ja tek završila takmičenje, mislim da smo jedan koncert imali zajednički, ali ništa nešto pretjerano, tako da bolje poznajem i po Gile. Dobro. Imamo li još koga? Mirza Selimović. Ja. Pa s Mirzom sam bila u takmičenju i on je iz moje generacije, tako da mi u ovom slučaju draži i izabraću Mirzu. Mirza je pobedio. Kaća, koliko bi se tvoj odabir ili... Amar Gile se sa mnom takmiči i on je pobedio, tačnije kod mene, ja bi Amara Gile tada. Pa eto, ja iz tog razloga stvarno sam bliža sa Mirzom jer išli smo i na tu zajedničku turnu. Ali šalim se, svi imaju savršene karijere i ozbiljne pesme, tako da koga god odabrali... Jako je teško, stvarno je baš teško da se odlučim, ali kad već moram, ajde, bude. Kad već moraš, ajde, dobro. Pa neće se naljute ljudi, pobogu. Pa neće, nema razloga, bi se mu nekriti. A da vidimo da li ćeš ti da se naljutiš ili ćeš da budeš srećan kad budeš čuo pitanje koje ste postavile tvoje dragi kolege, komada 1. Ko je to, Bože, mili? Bože, Petra. To je uvek neka iznenađenja. Ali ne, ovo je slatko. Zdravo svima. Ti će tebi pitanje, kad me konačno izvodiš u prod kod naše najbolje slađe leko? Aleksandra Bursać, ona mi je stvarno jako draga i mi se stalno čujemo i dogovaramo da ćemo jedno večer da izađemo zajedno, da slušamo slađu, ali nikako se nismo uklopile. Ili ona radi, ili ja radim, ali nadam se da će to uskoro biti prilike da izađemo zajedno. Ja stvarno jedva čekam. Kada je generalno karijera, privatan život, šta god, kad je u pitanju, koliko često se konsultujete sa prijateljima, a koliko često, na primer, sa astrolozima, numerolozima i generalno ljudima koji se bave sada, da kažemo, tom vrstom nauke? Ko će? Ja. Kaća? Pa, znaš kako, meni, ne znam, neko u početku nisam verovala astrologiji i tako to, ali onda sam upoznala jednu devojku
koja mi je stvarno mnogo puta pogodila i sve što bi rekla, meni se stvarno to desilo. Tako da, verujem, ali nisam od onih tipova koja sad ide, e, sad mi reci kad je pogodan trenutak da izbacim pesmu, e, sad mi je pogodan trenutak da ulažim u pare, nešto, tako da, ne, to ne, do ne detalje, to ali ne, da mi neko, na primjer, uradi neko godišnju natalnu kartu i to da znam kao šta me očekuje, valjda će pogoditi, to da, ali ne, ništa preterano često. Mitre, vi? Neutralno, ni da, ni ne. Nekad konsultujete, nekad ne, jel? Da. Kod mene je situacija slična kao kod Kaće. Onako, volim ponekada da pitam. Ja tu numerologiju zaista volim, ali ne nešto pretarano i do detalja. S prijateljima se uvek savjetujem i sa roditeljima oko nečega kad se dvoumim šta kako treba. Šta je bolje, znam da će mi uvek reći iskreno. Eto, to mi je najbitnije. Bogu mi da vam kažem, ja volim. Meni interesuje. Pa numerologiju baš volim. Ali nikako da zapamtim ni koji sam broj, ni koji kući mi je šta. Ja čak imam numerološki stetoviran, evo tu. 617. A, pa to ću ja da uradim, da ne zaboravim. Moje najbolje drugarice i ja smo isti broj, pa smo istetovirale zajedno. A, pa ima dvoje kod znači. Čekaj, 617, to je koji su onda broj? Moj numerološki broj je. Ali treba jedan da bude. 717. U pomoć. Nemaš pojma. Osti ti da profesionalce da rade. To sam pitala numerologa je sad. Vidi. 7714. Ti si petica. Eto. Da znaš. Wow, a? Bravo. Ja sam izdominirao s tim, a da vidimo kada ste vi u pitanju kakvo vas vreme, dobitak, nadam se, ljubav nemate problem, ali da vidimo šta vas sve očekuje. Mitre, krećemo od vas. Ja ću ovako da uzem puškicu da zapisujem i da vam posle, da nešto ne zaboravite, da vam kažem najbitnije momente. Ali možda slušamo našeg čitača rodnog koda. Mitar Mirić je u toj grupi pevača i umetnika koji vrlo, vrlo, vrlo krije svoju privatnost. I to govori i sam njegov rodni kod. Njegov rodni kod je 714, lični broj trojka. Trojka u poznaku Kec. Znači, samo što prikazuje svoje privatnosti, on prikazuje ono što ima veze sa scenom ili sa poslom, ajde tako da kažem. Voli pare, voli hedoniste, voli lepo. Uživa, uživa u dobroj kapljici, uživa u dobroj klopici, uživa u dobrom društvu. On voli sve što vole mladi i jako je dobar, ali je zaista, zaista je zabavljač, mislim, kako da ti objasnim. Vrlo je rođen za scenu. Moj je savjet da već sada, od aprila, priprema pesmu ili priprema taj tim sa kim će raditi i tu pesmu će izbaciti, tek dobro je da izbaci u oktobru. Sad treba da nastupa, da se pojavljuje, da pravi koncerte, da pravi nastupe, da uzima parice. I onda od jula meseca mu kreću putovanja negde i van zemlje. Znači sve što može da odloži negde putovanja na dalje destinacije, jer mu se i to otvara, neka odloži za taj period. I njemu jako dobar i taj period, znači od oktobra do decembra za novo, za nove pesme, za novitete, za novo sve. Ova godina mu je super da radi u Beogradu. On sad, kako je krenula njemu energija, kako je njemu naklonjeno, on sada da napravi tri vezana koncerta, bit će mu puno. Mitre, pevaj, snimaj, nastupaj, putuj, bit će mesta i za ljubavisanje, i za putovanje, i za svega. Ali ti je ova godina sedmice, znači 2023. je tvoja godina i sve tamo do polovine, tačnije do aprila sledeće godine. Sve što trebaš da odradiš onako dobro i da kupiš neku nekretninu, kupuješ i sređuješ, završit ćeš ove pravna pitanja, neka koja te nešto muče, neke papire, dokumentacije iz nasleđa i tako dalje, sve to završavaš tokom ove godine. Pa mi čuli smo ovde puno informacije. Da, dosta, dosta. Ima tu i tačnosti neke. Jedno što je malo za pesmu sam već izdao, ali imam i drugu. Pa dobro, ova druga može od oktobra do decembra. Ja sam sve upisao, imam puškicu. Jul putovanja može? Putovanje jul? Pa i da, to je ta neka letnja. Da, to non stop svi. Volite novac, klopu, društvo, to svi volimo. Da. Pa šta sad? Sve je umereno. I ove nekretnine? I to je nešto umereno. A ima? Ne bi. Nisam baš o tom nekako. Možda će tek doći. Biće, onda spremite se, ali ima vremena ovo. Da znate čisto kako vam se desi neka nekretnina, da znate da se ne iznenadite. Kaća, spremio sam puškicu i za tebe da slušamo prognozu. Ajde da čujemo. Katarina Grujić je rodni kod 253, lični broj 1.
Jedinice inače imaju veliki, veliki problem oko ključnih životnih pitanja, ajde tako da kažem, jer Katarina je oprala karmu, sad što se tiče karmičkih promjena, i to je sve završila u 2021. Eventualno početak 22. je kačio, ali je završila sa godinom petice. Bojim se da će za te neke veće promjene i za to što joj predstoji i kako će voditi svojih 9 do 18 budućih godina morati da sačeka 2026. Znači, u narednih 3 godine će se dešavati već od ove godine velike, velike promene. Ona može da napravi te promene, ali ako se uključi, ako uključi potpuno nove ljude, ništa ne može da radi što ne voli, ona ne može da jede što ne voli, ona ne može da buče što ne voli, ona ne može da priča, komunicira sa ljudima koje ne voli, ona ništa ne može što zaista i ne nosi u sebi. I jako je bitna ta neka potvrda ili neki savet majčinski, veliki emotivac, mnogo će joj pomoći muška ekipa, znači pošto muškarci mnogo znače u njenom životu. Otac koji je bio glavni, ono što se kaže pokretač ili financijer ili neko ko podržava njene ideje na tom njenom putu, siguran partner. Tako da, malo je i tu bilo trzavice, ovo je sad period januar, februar, mart, koji je sve do maja meseca, a mnogo napetosti kečevima kada je brak, porodice, bračni partneri kada su u pitanju, tako da nemojte se svađati i onako ćete se opet miriti. Imaće možda poriv za drugom bebom, ali opet ja bih da ona izgradi ipak ovaj karijerni put, pa tek kasnije da razmišlja o bebi. Neka se čuva trudnoće u oktobru, novembru i u decembru. Pravi uspeh joj sledi tek tamo za kucavanje, što se kaže, 2025. 6. i 7. To je u New Age-u, ona će biti u tim dobitnicima. Ja ti kažem, tek su kradile moje godine kad ću ja... 25. 26. 27. Pravo za kucavanje. E, ali lepo rekla, znam da mi je isto jedna što mi radila natalnu kartu, da mi isto rekla da sam tu karmu kao oprala sve. Jeste, i da mi sad krenulo to, isto je rekla sad i Vesna. Jedan veliki pozdrav za Vesnu, jer Vesnu poznajem privatno i stvarno sam se oduševila, majke mi. Pripazi se žargonski rečeno, kraj godine, ako hoćeš karijera, beba druga neka sačeka malo. Pa znaš kako, nikada ja nisam ni planirala prvo dete, tako da ne planiraju se takve stvari ako se desi, Bože moj. Ne, normalno. Pa kažu, to je dar od Boga svakako. Da, tako je, ali što znam, sviđa mi se što rekla da ja ne radim ništa što ne volim, što ne volim da jedem, neću da jedem, što mi se ne sviđa, neću da nosim, koje ne volim ljude, neću pričam sa njima, tako da, baš onako, lepo pogodila. Pa da. Tijana, da vidimo. Da vidimo šta nas čeka, koja je sudbina. Pa ovako, Tijanica ili ti žena od sultana, sebi priziva sudbinu. Njen rodni kod je 241, lični broj 7, 7 u poznaku četvorka. Veliki uspeh od ove godine kreće, znači ono što je bilo pod blokadom i na neki način blokirano, a ona je imala malo blokadice kada su financije u pitanju, kada su poslovi u pitanju, sve se to sada pokreće. I jako dobar period, sad od aprila, april, maj, juni, juli je za nju ludilo, ali da misli na posao, ne na ljubav. Znači, ljubavi će, draga Tijana, biti. Bila sam skoro u Jordanu i mogu ti reći da si pokupila takve simpatije da se čak jedan mladi Arapin Jordanac onako vrlo zainteresovao za tebe. Osjetio je tu energiju, tako da, dušo moja, ovu sedmicu koju imaš u sebi i koja te vodi, ta energija koja će te tek voditi do polovine sledeće godine, moj ti je lični savjet da iskoristiš za poslove. Znači, razmišljaj o seni, razmišljaj o poslovima, o tezgama, jer od 15. juna počinje i tvoja, i kao i svim sedmicama, nama sedmicama, počinje sudbinska godina. Dakle, ovo je period, sad nije baš toliko za ljubavisanje, nije čudo što imaš tako malo i trzavica i prekida i stani, kreni. Ja znam da ti si veliki emotivac i ljubav ti mnogo znači, ljubav je pokretač. U njenom slučaju, evo vidite, ove 241 sedmica, mnogo znači ta emotivna karta, međutim, samo napred kada su poslovi u pitanju, a ljubavi će tek biti, tebi predstoji inostranstvo, tebi predstoji ljubav sa strancem.
Sad, ne misliš da ja lobiram sad na ovu stranu, a i ti si sama snimila ove ženu sultana, prema tome šta ću ti ja. Volite taj istok i jeste, ti imaš taj kod, negde si u prošlom životu i živela na istoku. I zato i nosiš taj, i tu harizmu i tu vrstu harizme koja te karmički vezuje za istočne zemlje. Brak, deca ti postoje, ali kasnije. Znači imaćeš dvoje dece, to je neosporno, ali nemoj propustiti sada priliku, jer sada je vreme da se radi i tebi stoji veliki, veliki, naročito putem scene i javnog života, veliki uspeh. Opala! Idemo svi u Jordan. Idemo svi u Jordan. Šta ovde se čujemo? Arapi, kakva si sa Arapima, molim te? Nikakva. Nisam imala to dodirnih tačaka. Pa vreme ti je. Ali ona je, ja ne znam, možda peta, šesta koja mi je rekla ovo baš da mi stoji inostranstvo i da ću kao živeti u dvojno državljanstvo i slične stvari. To, evo, možda peta, šesta koja je to rekla. Ti je probala sa Bugarskom, ali nije to dovoljno istok. Moraš još tamo da zamakneš još jače. I rekla ti stoje dvoje dece, je li to lepo? Dvoje dece i to sam isto već čula, tako da je to, nadam se da je i to tačno moja želja. I jeste da imam dvoje dece, isto kao i moja mama. Rekli su mi muško-žensko, sad, Bože, šta god da bude, sam neki živo i zdravo. I eto. Tako da šta treba se desiti? Treba se desiti da nađemo tog Arapina, možda iz Jordana, i da se desi dvoje dece i to je to otprilike. Ma polako, vidit ćemo. Vidim da će me Ivan izbaciti iz ovog studija, neverovatno. Dobro je. Zbog Nakita. Jel piše da pratim? Šta je ovo, ljudi moji? Pije plan. Pa naši. O, jeste, važno. A ja bih sad vas zamolio da krenete sa mnom u ovaj drugi deo studija. Imam jednu zanimljivu igricu za vas. Svi? Sad Mitar, pa onda idete vi. Aha. Ovo se zove zvanično, da kažemo, magična kao kutija. Kutija jeste magična, baš i nije, ali bit će magična. Za vas su prva i druga fioka. U prvoj fioci se nalazi neki predmet. Da. Nije treća. Pa treća, dobit ćete nešto. Dobro. Dole dve, jel da? Prva i druga, da. Za Tijanu, zbog suknjice. Mitre, tvoja prva fioka. Dobro. I šta sad? Otvoriš i vidiš šta ima unutra. Izvadiš da vidimo na što nas asocira to. Je li ima nešto? Su stavili ljudi nešto? Da, da, da. Au, to me na školske dane odlikaške posjeća na najbolje. Ljudi, ne znam, vi ste bili i Vukovac. Ali i u vaše i u moje vreme nisu bile plave, nego su bile crvene, čini mi se. Ja sam isporavio, verujem. Davno veš, da? Da, da. I čini mi se da tu... Znači, ovo će da uzmem, jel? Pa ako vam se ide opet u osnovnu školu, može. Ali bilo ovde još nešto? Jel to neki lanci čuje. A našto nas ovo? Nije ovako. Znači, nije baš ovako, ali našto može da povuče ovo? Ne, pa je. Ne asocira vas ni našta. A neki album, recimo... I da, da, straka tako, ali nije bilo tako baš. Pa ne, ali ovako. To je bilo platno, ono, da. Pa nismo mogli da nađemo. Ne živimo ovde, da, da, kad sam ja neki imidž, to je to, da, da. I ima fioka broj 2. I nju mora. Pa i ona je za vas. Da, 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 da. Koverta bela, a unutra neki... Neko lovo sam dobio, a? Pa plave, ne znam koliko su baš lova, ali dobro. I unutra imate neki izazov. Zapravo je pitanje. Fini smo sa gostima. Da, da, da. Šta kaže? Koje predrasude postoje o vama? Ovako, kad čujete, sigurno ima nešto što ljudi misle ili neko misle, a zapravo nema veze sa životom. Ne znam šta ti odgovaram. Da, da. Pa ima to i neki nagađaju da pijem. Ja ne pijem 15 godina već. Aha. A nekad ja sam malo volao. Po svi volimo malo. Sa društvom i tako, jedino to. Samo to, ništa ovako. Ne kažu da ste, ne znam, nadmen, da ste mrgud, da... Ne. Pa dobro. Onda ste vi super prošli, da vam ja kažem. To je to. Prošli ste, ja vam se zahvaljujem puno, nažalost. Nosim i ovo i ovo. Pa možete, pa ponesite što vam te ješte. Ja vam se zahvaljujem puno, što ste bili moji gosti. Nažalost, vi morate da nas napustite. Dužno se obaveže za ovo. Živjeli, pozdravim najlepše koleginice. Mlado se na vama, samo gurajte. Ode Mitar,
da će krvi litar mitar, a sad neko ko će nama dati krv, sreću, suzu i znoj, naša Milica Opasnica, ole! O, dobar dan, vidi gospođa, vidi kako se ona sredila, molim vas. Zbog teme koje ćemo obrađivati danas. Kako će budu ljubomorni ovi sa italijanske Rai televizije N24, vidi ovo, pa oni ovo nemaju. Nemaju, oni nemaju. Vidi broš, ali pravi, jel si stavila neku fake? E, ajde, nećemo sada to. Ali možda ćemo kroz temu morati da prođemo. Pa to ti kažem, ajde, izvoli smesti se. Moje gošće poznaješ? Naravno. Vi poznajete ili ne poznajete? Ne znam, ti odlučiš. Ćao. Milicu poznajete, ali ne znam da li znate da je ona ovde zadužena u emisiji kada mi imamo neke teme i kada muku mučimo šta je tačno, šta nije tačno. Da li nešto jeste, da li nije. Ona se bavi sama istraživanjima, onda i na svom sajtu espresso.rs istražuje, pita ljude šta misle, tako da sve dileme koje imamo ona nam tu pomaže. I aplauz za tebe, Milice. Hvala ti puno. Ovo je bilo spontano. 50 Hvala euro dođeš. Ništa ne brini. Čujemo se posle emisije. Čujemo se posle emisije. Tema koju smo hteli danas da obrađujemo, ne znam koliko vam je bliska, ali sigurno ovako čujete kad ljudi pričaju, stupanje u bilo koju vrstu odnosa, u ovom slučaju mislimo na emotivni odnos. Koliko ljudi u današnje vreme ulaze u vezu, u brak, zato što im se taj neko sviđa i vide sebe do kraja života sa tom nekom osobom, a u koliko slučajeva postoji ta neka kalkulacija u današnjem vremenu, gde je dobra sigurnost, stabilan partner ili partnerka, apsolutno nije bitno da li je muškarac ili žena. Znate slučajeve i za jednu i za drugu priču. I gde je ljubav, iz ljubavi se desilo, a i da je ovako da... Pa jeste, naravno, ali mislim da se nekako vreme isto promenilo. Sve se promenilo. Mi kad smo bili išli u srednju školu, kad smo se zaljubljivali, sve to uvek si ti maštao, kuća, muž, porodica, deca, sve. Sada mlađi ljudi, baš retko ko da čujem onako, mislim, naravno postoji, ali nekako ja u mom okruženju retko ko da čujem da od mlađih ljudi to se pojavlja. Svi prvo karijera, prvo posao, prvo sve, ne, svi su loši, svi svaki, neću sad ja ovo ono, i svi čekaju neki period. Dalje do ljudi, dalje do vremena, ali nekako, kao sad ja pričam kao da imam 50 godina, ali nekako mojim srednjim godinom, kažem u srednjoj školi kada sam bila, nekako smo malo drugačije i živeli i razmišljali nego sad omladina. A šta misliš, šta je tu glavni, šta ili ko je tu glavni krivac, što je to tako? Pa vreme, godine, društvene mreže, apsolutno, veliko maha uzima, tako da mislim to, a i nekako sve drugačije. Možda tako da imam jasno godina, ali malo drugačije je nego kao što smo mi živjeli, na primjer, u srednjoj školi. Tijena, tvoje mišljenje? Ne znam, eto, baš kao što je ona rekla, neki možda čekaju neko vreme, kao odlažu za brak i za decu, opet neki su i brzopleti što nije, izvini da imam neko pogrešno, ne razumem, što nije loše da neko prvo napravi sebi karijeru, posao i sve, pa onda i sve to, ali nekako ti kad se zaljubiš u srednjoj školi, kad uđeš u vezu, ti si zaslepljen, misliš da će to biti do kraja života, naravno, uglavnom ne bude to tako, ali sad o tome ne razmišljaju deca u srednjim školama. Ali opet, s druge strane, neki požure, pa je danas eto i mnogo i razvoda i svega, zato što se ne upoznaju dovoljno, a već stupe u brak, pa onda... To je ono što mene zanima, stvarno. Što moja mama voli da kaže, dok sa nekim ne pojedeš džak soli šećera, ne možeš da uđeš u brak, zato što ga ne poznaš dovoljno i onda, nažalost, danas ima puno razvoda. A da li misliš da je to možda zato što, eto, mnogo mladih ljudi sada u brak ulazi iz nekog interesa? Ne mora to samo da bude novac. Kada kažemo interes, uvek se prvo pomisli, aha, ima pare, pa ćemo sada kao oni su se uzeli zbog toga. Pa da. Tako je, položaj, posao. Neko i zbog posla. Udala sam se, znaš, tako da čisto zbog tog nekog, eto, statusa. Jasno. Kogod. Mislim da i to postoji. Ali to je, mislim, postoji od pamtiveka, znaš, i ono, bake i deke. Da, samo što sad to više niko ne krije. Tako je, tako je. Bake i deke su se pre, koliko ja znam, iz nekog interesa, da li zato što je imućnija kuća, jača kuća u selu, pa se u, mislim, miraz i sve ostale stvari. Nije to kao mi smo sad to izmislili, taj interes i to je to. Ali je bilo i drugačije vreme. Pa da. Misliš da se moralo? Sramota je tad postojala, dok sad vidimo da baš ne postoji. Sramota je razmisli se tad kao ili slično. A i te društvene mreže nam zapravo odmažu, dok ih nije bilo, šta god da se desi bilo gde i u mom selu, bilo gde to zna samo to selo. A sad šta god da uradim, to znaju svi čoveče. Pa završi na portalima i doviđenja prijatelja. Tako je. To je jasno. Mora završen portal. Ti se čak ovom temom bavila i u svojoj kolumni. Tako je. A bavili smo se i kao anketu smo radili. Šta ćemo prvo, sestro? Ajmo prvo anketu. E, ajde, ja volim anketu. Mnogo volim da čujem šta drugi ljudi kažu. Da, mi smo njima postavili nekoliko pitanja da vidimo šta su ljudi koji čitaju Espresso i gledaju ovu emisiju odgovorili na, vrlo da kažemo, jednostavna pitanja, ali da li su odgovori baš uvek jednostavni i laki. Da vidimo.
da li stupamo u brak iz ljubavi ili iz interesa? Iz interesa 21,74%, iz ljubavi 78, nešto. Dobro. Ali opet imamo interes. Pa je li ovo dobro? Da. Zapravo, da li je dobro? Nije ovo, očekivali smo kao 100% će biti iz ljubavi. Svi će da glase iz ljubavi, međutim, ne. Boga mi, ovo je veliki procenat, 21%. Jeste. Kakav to interes može da bude? A smo to zapravo mi, jer smo ovako lažni moralisti, ne mislim na nas, nego generalno... Pa ne znam, znaš kako drugačije, svi smo mi različiti, niko nije isti. Sad ja mogu da pričam kako ja, uvek sam pričala kako ja želim da bude tako je bilo i tako sam žela da ostanem neke stvari koje ja vrednujem u životu i ka tome sam išla, ali nismo svi isti, niko ne želi baš isto kao ja. Tako da... Pa, upravo je Kaća, ja, na primjer, ja lično nikad ne bih mogla da uđem samo iz interesa, jer sam ja, evo, kao što i Vesna malo pre rekla, emotivac jedan veliki, meni ljubav mnogo znači u životu i podrška, tako da bi meni pre svega to bilo iz ljubavi, pa onda sve ostalo. Naravno da je važno da imamo od čega da živim, Bože moj, ali ne samo iz interesa. Čini mi se da nam je, Milica, ako slažeš, ova anketa pokazala da uvek kada je nešto anonimno, gde ne moramo svojim imenom da stojimo iza nečeg, onda se kaže onda to loš komentar na Instagramu od osobe koja ima ime, prezime i sliku, šta god da je u pitanju, izgled, glas, što već. Glavnom laži. Ali od laži profila sigurno ste ne ilazili neki neprijatelji. Kako ne? Kako ne? Toga ima, ali nikad... Bilo nekih komentara, e, sad si ti u vezi sa njim, zato što on ima lovu ili... Mislim, znamo da tu sada ima... To pričaju i sad kad sam se udala, preude kao da nisam imala leba da jedem buku. Jel da? Da, potpuno druga neka priča, ali... Eto, ljudi vole da... Ali ima i ljubomore. Ili, pa naravno, se naš, što bi se sad setio neko... Eto, neko razmišlja meni kada Katarina Grujić dođe baš na moj Instagram, baš na moj sliku od 7 dana pre što sam okačila, baš nego da kaže, ali eto ti nisi lepa, ti si se udala zbog para, na primjer. Mislim, kada ti moraš da budeš mozak, da potrošiš 15 minuta svog života da bi ti meni iskomentarisao neko sliku, zamisli. A kaže da to obično rade nesrećni ljudi ili ljubomorne koleginice? Ovo drugo sam izmislio, ali mi se sviđa. Ali mislim da bi pa, znači, možda si u pravu, ja znam mnogo mojih koleginica koji ima laže profile, mislim, ne znam kako se zovu, polažem imenom, ali... A znaš stvarno? Znam da dosta ovih koleginica ovaj, ima laže profile, pa ne znam da li komentariš, ali kao špioniraju druge koleginice s kojima se ne prati, tako to. Aha, to je ono, pa prati jednu osobu, čim si napravio lažan profil da nekoga pratiš, a ne sa svog, verovatno ostaviš i ti neki komentar, malo ono. Ili da hejtuješ nekom, da kažeš. Pa da. Gajić, ali možeš ti lažan profil za te stvari? Nema, malo. Ne da nema vremena, ne znam da pomislim da ih hejta. E, a ovo sam ispratio da je to ultra zanimljivo, na primjer, ako si baš bitan da pratiš manje od, na primjer, 100 ljudi. Ne, ja znam, a to je vjerojatno sa pravom. A najbitnije si ako imaš jednu osobu koju pratiš. I to e, a meni, na primjer, niko ne veruje. Ja nisam pratim isključivo ljude koje poznajem. Ok, ne računam stranice i, ne znam, poznate ličnosti iz inostranstva i Amerike i tako to. Ne, pričam za njih. Pričam u Srbiji, naše ljudi, sve to isključivo koje poznajem. Jel me pratiš? Pa ne. Ali me pa pratiš ti mene. Naravno da ti pratiš. Lažeš. Evo sad ću ja dokažem, izviniš da me zapratiš odmah. Je li ovo sad neki interes? Ovo je izluđeno. Ako ćeš da mi, ako ćeš da mi, ovaj, ako ćeš da mi, da mi doneseš telefon, ja ću zapratiti istog trenutka. To posle biće. Ne, ne, ovo ću, ovo je izluđeno. Je li piše da pratim? Ajde vidjeli da tebe pratim. Od 561? Ne. Je li me prati? Izvini, Ivane, nisam znala da te ne pratim. Ja bih želela da mi doneš moj telefon da te zapratim odmah. Ja bih vas zamolio sada da snimate ružni profil ako ga ima, ako ga nema, da ga izmislite. Evo, zapratit će posle. Ružni profil. Ružni profil ako ga imaš, ako ga nemaš. Ugasite ovo svetlo iz glave. Ja sam rekla, lepi ljudi su lepi sa leve i sa desne strane, tako da možete s kojima doćete. Ugasite onda ovo svetlo iznad glave. Da vidimo anketa broj 2, jel može? Može. Šta kaže? Da. Šta piše? Da li tamo gde ljubavi nema, novac može da donese sreću i održi vezu? Kažu, može novac da kompenzuje ljubav, 30%, brate mili, ne može 70%. Uhu! Boga mi, iskreni su čitaoci Espresso. Nisu čuli, izvini. Da li tamo gde ljubavi nema, novac može da donese sreću? 30% ljudi kažu može. Pa, to su oni koji bi želeli da imaju novac, ali nisu svesni kad budu imali novac da će im faliti opet nešto drugo. A ne, ovo nema ljubavi, ali ima para, nema veze, može, ostaje. A ne može, ne može. A znaš što je zanimljivo? Ja sam, kada sam radila ovo istraživanje, pročitala sam neko drugo istraživanje, da u stvari veze i brakovi gde ima interesa samo, mnogo duže opstaju nego tamo gde ima samo ljubavi. Pa logično. Znači, ti meni, na primjer, ako je to par, stariji čovek, mlađa žena,
ti meni daješ mladost, lepotu, daješ mi tu energiju koja mi je potrebna, da ne pričamo dalje. Pokazujem te prijateljima kako si mlađi od mene, kako me voliš i tako to. Tako je, a ja tebi dajem novac i život kakav želim. Ona srećna. Tako je, i to mnogo duže traje. I onda dođemo do problema kada ona bude želela drugog muškarca koji će mi da zadovolji u drugom smislu. E, onda ne može. Ili bude moment posle 15 godina kada on bude previše star, a ona bi neko... E, pa ne može parijare. Ako si je virala ovo, sad ga tere. Da je uštekala neki novac, pa može posle bez njega. Pa retko ko je tako da je pametno da je uda, da. Nažalost, čujem i čitamo priče nekih ljudi da su to bili neki zlatni kaveze, svašta nešto, ali nijedna nešto nije to uštekala i sklopila. Pa to ti ja kažem, nisam čula baš da je neka, da. Nikad. Nijedna nije tako bila pametna, očigledno. Pa i mislim da će da traje do veka. Neće. Anketa broj 3. Koliko je za ulazak u vezu bitno čime se druga strana bavi? Bitno je 60% koma nešto, nije bitno 39 koma nešto. To su slagali. Pa je li je bitno za ulazak u vezu? Pa nije bitno, ali baš sam gledala, ne znam ko je skoro dao ovo intervju. Slagaću te da li Snežana Dakić ili, ne znam, gledala sam baš neki intervju i rekla... Neće žena, uvek će doći to problema, eto što žena, na primjer, ne zarađuje, muškara zarađuje. Ona će ceo dan da sedi kući, da ne radi ništa, da čeka njega, on će doći celog dana umoran s posla, ono, hoće i pažu, hoće ljubav, izvedi me, hoćeš ovo, skače po mozgu, hoće ovo, hoće ono. Opet dolazimo do toga. Ja opet ne bi ni mogla da budem s muškarcem koji ne radi ništa i sedi ceo dan kući, ja se radim, putujem, zarađujem i dođem kao, mislim... Da. Ili da nađeš neko koji je barabar sa tobom. Ili jednostavno da nađeš čoveka koji bar i ole nešto zarađuje. Znači, ne mora sad ne zna ni da bude ni predsjednik ni bilo šta, ali jednostavno da je čovek radnik. To sam joj uvek pričala, ne moraš ti da nalaziš milionera. Ali profesija, na primjer? Nije bitna profesija. Ne, profesija nije bitna. Samo je bitno da je čovek radnik. Da želi da radi, da želi da se pokrene. Misliš krasna reč, baš. Da, baš. Jer sam bila u toj situaciji da znam kad čovek ne radi, pa kako je kad žensko izdržava i bila sam u situaciji kad žensko ne izdržava. A zada svi su bake i mame svi učili da treba ipak muškarac, ili da? Pa da. Ali opet imaš i svoje ja i svoj neki posao i svoju karijeru i svoje ime i prezime. Pa to je sad što bi sve trebalo. Tiče, kako si ti? Isto, slušam je. Ali je bitno čime se bavi muškarac? Nije, uopšte nije bitna profesija kao profesija. Bitno je naravno samo to, eto, prosto da... Baš sam i malo pre sam rekla da imamo samo od čega da živimo, da bude, kako da kažem, vredan, da je radan, da ga uopšte zanima, da se bavi sa bilo čim u životu. A kad on ima volju da radi, lako ćemo mi zajedno i da stvaramo i da gradimo dalje sve u životu. Opet dolazimo do toga da ljubav samo kao ljubav nije dovoljna. Nije dovoljno. Pa jeste, bi tebi bilo prijatno da ti ceo dan radiš ili noć ili sve i dođeš kući da on digo noge ceo dan, prljava cela kuća i sve ti posle celog posla dođeš sa ti ribaš, a on ceo dan digo noge, to je to. Ali ima puno takvih brakova. Šta misliš? Ja nemam što toga, svako bira svoj život kako želi, ali to nije ispravno. Što mora da se jedna strana muči, što se ne muči obe strane? Da doprene sobe. A zašto je društveno prihvatljivo da, na primjer, žena ostane kući, da ne radi ništa? Ne, to mi je prihvatljivo. Ne, to mi je okej. To mi je okej. Ali ja uvek podstičem mlade devojke da je mnogo bitno u životu obrazovati se i imati svoj neki posao, da sutra ne ide Bože. Pa i taj muškarac koji ti izdržava sutra, možda se njemu nešto promeni u glavi i ode za drugom i tebe ostavi. Da će ti? Pa jeste. Imaj svoje parče hleba. 100 dinara zaradi, 100 evra zaradi. Ali ga imaj svoje sa strane. To postičem uvek tako žene. Vjerovatno ste svesni i znate za onu varijantu da i kada su, konkretno imamo pevačice u pitanju, jer postoji onaj, sad vas bije taj glas, da li je to istina ili nije, puno radite, puno zarađujete i onda, okej, ti si kaći sad već u braku, tu muku si prevazišla, ne možeš taj problem. Kako ne, pa ja zarađujem isto, ja radim isto. Ne, nego da naći muškarca. A, za to. Koji može da vam parira, okej, isto znamo da futbaleri okej zarađuju, ali to što kažeš, na primjer, neki mladić koji se bavi nije bitno čim, apsolutno. Sama predrasuda, aha, žena od sultana, ima hitko vrata, radi punom parom. Može da udari malo na muški ego. Ona zarađuje 2, 3, 5 puta više od mene, ne mogu ja da joj pariram, bit ću manji muškarac. Zaradi ti onda, što je problem? Pa jeste, ali više muškarcu problem, na primjer, da se pomeni da žena je više od njega. Ali ona treba da ga postakle, da se on potrudi u životu. To njega povređuje možda. Osjeća se manje važnim, bitnim, šta god. Da, i oni vole da oni budu glavi. Ajde ponovi, čekaj, ne znam. Pa i treba, mislim. Treba? Pa hoćeš, radiš nešto u životu, pa potrudi se onda budeš bolje žene. Pa jeste. Pa šta?
A kako kažem, volja. Običan posao, kažemo običan, da sad ne spominjem da ni jedno zanimanje, kako da zaradi više od vas? Ali nije poenta ni da treba da zarađuje više nas. Ako si ti normalan, vaspitan, dobar, duhovit, sve je super, top. Ti ćeš mene vada sa mozgom i glavom i ne znam čime da osvojiš. Pa jeste. Ja prvo tebe kada vidim, vidjet ću da si lep, da si zgodan i sve. Pa onda ću prvo da padem na to, pa kad tu poznamo da ću znati čim mi se baviš i sad ću prvo da se zadnjim fizički izgled, pa u tvoj mozak, pa onda šta si sve ti izgled. Pa pitanje, ako ti ja kažem, ne mogu više na večeru, izvini, moram radim od 7 ujutru, ne pitaj me ništa. Pa dobro. Onda nam je to posljednje. Idi, radi nešto. Tako da, kad... Vidim da će me Ivan izbaciti iz ovog studija, nevjerovatno. Pričam kao novijeno. Kad si ti u pitanju, jel si baš onda slobodna, jel si zauzeta? Šta si? Zauzeta. O, da častiš, ajde da čujemo. Možda da častim, ja već pričam dugo. Zet. Pa ne znam, da li će biti, zeta, ali vidjet ćemo. Za sad je sve super. Za početak, jel naš? Pa naš je. Ali neće to trebaš, to je rekla Vesna Rios. Sad sam se zbog toga i nasmijela, zbog Vesne koja što je rekla za inostranstvo. A zamisli za godinu dana dođeš na njene reči, šta ćemo tad? Pa ne znam, ja sam za sad stvarno srećna i meni je ovo što se sad trenutno dešava je super, ali naravno nikad se ne zna što nosi dan, što nosi noć, vidjet ćemo. Ne planiram nešto mnogo daleko unapred. Pa ti ne znaš što nosi dan, što nosi noć, ja verujem Vesni, tako da ja znam što nosi dan, što nosi noć. Ne znam, vidjet ćemo. Nećeš da otkriješ ništa o njemu? Ništa. Znaš što vam nije stvari, ime, prezime, zanimanje i krvna grupa? I ne treba ništa. Može samo krvna grupa. Evo je zadala broj telefona da uzmemo izjavu. Kaži nam koji je njegov broj da Vesna da uradi da ima da li ste... Neko, to ćemo posle emisije. Neću ova ništa da kaže. Neću ništa reći. Bolje mi je ovako sam baš srećna. Bolje, neka. Što manje ljudi zna, to je duže sreće, jel da? Da. Kad bude se nešto ozvaničilo i ako se bude uopšte ozvaničilo, ja ću naravno reći svima i podelit ću to uvek, ja nemam ništa protiv. Ovako, nema potrebe. A ono što ima potrebe je da vidimo još jedno istraživanje na temu koje je naša draga Milica postavila na Espresso. Da li kada ljubavi ima, a novac baš i ne, brak može da opstane? Volite se, ali zapelo finansijski, skoro 70% kaže može, 30% kaže ne može. Pa kako ljudi kada, na primjer, sada imaju kredit, veliki kredit, i legnu uveče u krevet, ne možeš ti baš da vodiš ljubav i da uživaš u tome, a da misliš, e, nemam pare da platim to, a sutra je rata, kako ću sad... Ma sad si me zbunio. Sad će deca da jedu. Pa nije to opušteno. Moramo da gledamo malo šire. Ne možemo gledamo samo brakove gde oba partnera rade i imaju novce. Znači, moramo da gledamo i brakove koji su u malo težoj financijskoj situaciji, jer su takvi ljudi i glasali u krajnjem slučaju, znači imamo svega. Pa ako se iskreno volite, podržavat ćete jedno drugog i proćete sve loše i sve dobro. Pa, kako ćemo preživeti? Ako voliš tu osobu, nećeš ga napustiti kada nema para. Pa da. Ćeš ostati i proći sa tom osobom koju voliš najviše i kroz dobro i kroz loše i da istrpite se i da prođete sve loše stvari i ja mislim da tek onda ojačate još više svoj odnos. Bože, zašto nisi psihologa završila? Mogu pametiti stvari. Sigurno da može malo. Pa znam, zato ja ne idem kod psihijata, nego ljudi dolaze kod mene. Pa evo, ja se osjećam ja na ovom kanabetu. Čalim se tebe 25 evra, sad vremena nije problem. 25 evra? Da, za neprijatelje 100. Za prijatelje 25, što hoće? Žena zvana biznis, spremna da zaradi. Šta? U humanitarne svrhe da uplatimo to. Može uvek. Eto. Je li imamo kolumnicu? Imamo kolumnicu. Imamo i kolumnicu, jednu zanimljivu, baš apropo ove priče, ajde, nije baš toliko priča vezana, ali sam naslov kolumne glasi, mnoge su se, gore su se udale, pa i ja ću. Jel hoćeš? Moram. Moram, a sad slušam i Kaću, baš mi je zanimljive savete dala i verujem da ću ja to moći da kasnije uklavirim da meni bude dobro. Evo vidimo sad i kolumnicu. Lepa mi slika. Imala je mnogo muškaraca, onda je došla u moj mali grad i bogato se uvalila. U, to mi je ništa gore od toga. Kad kažu došla posle mene u Beograd, vidi gde ona, gde sam ja. Aha, tako je i ona isto. Ovde u stvari radi se o tome da, na primjer, muškarci često generalizuju i žene koje su, na primjer, imale više momaka ili su jednostavno slobodnije, nazivaju nekim pogrdnim imenima i one... Pa to što živimo na Balkanu. Nju nećemo da ženimo zato što ona nije nevina ili nije imala samo jednog partnera i taj fazon, što meni je uvijek bilo odvratno poprilično. I baš o tome sam pisala kako je ta jedna devojka imala je dosta partnera i sve je to super, nikakav problem ne vidim u tome i udala se za nekog čoveka koji ima poprilično mnogo novca
i prvi komentar koji je bio društva oko nje, jel te, ljudi, jeste kao, ua, se uvalila. A se ono, on nema pojma koga je oženio, a ona se uvalila, ona sad živi pun full. Šta reći tim ljudima? Ima li sad tu, kako opravdati sada tu ljubav ili to? Pa ne može opravdati, jednostavno samo shvatimo da živimo na Balkanu i da tako Balkanci razmišljaju i da, što ti kažeš, ako žena imala malo više partnera, sad je njima više i tri, ako imaš bivša momka, to opet je katastrofa. Niko ne bi da ženi, da kažemo, ajde kako su pričali, da ženi k***u, a se bi imaju u krevetu. Jeste. Svi su nekako kontradiktorni i živimo, što kažem, na Balkanu. Tako da me ništa ne iznenađuje, ništa ne čudi. Sve što urodiš, sve će komšija da zna i preneće ovome i onome i svi će to znaju. A i to je ono već ta nepravda. Kada žena, ako ima više partnera, ona je b***a, što god, muškarac je švaler kako imao puno devojaka. Pa opet se vraćamo, živimo na Balkanu. Devojaka promenio. Opet se vraćamo, to živimo na Balkanu, to samo kod nas ima, mislim. To je to, zanemeli ste. Zanemela sam. Nije. Zanemela sam zato što, mislim, ne znam kako ti, Tijana, gledaš na to, da li bi pre sada prokomentarisala muškarca koji menja žene non-stop, da li iz nekog interesa, interes nije samo novac, da se razumemo, ima tu mnogo čega, ili neku ženu. Šta ti više para oči kao? Ti bi sad nekoga prokomentarisala. Vidi ova... Uvalila se. Iskreno, ja to slabo i komentarišem i uopšte obraćam pažnju na to šta. A tvoja okolina? Verovatno si čula. Mislim, sigurno si čula. Moja okolina više komentariše definitivno žene, ali po mojom mišljenju je to stvarno jako glupo. Nema razloga. Prvo, svako radi šta želi da radi, šta misli da je ispravno i kako se osjeća, tako se i ponaša. Ne komentarišem ko se uvalio i kako se uvalio svako. Mislim da uvek... ne bi ni došlo do, ne znam, nekog braka ili nečeg ozbiljnijeg da ne postoji pre toga neka ljubav sa kim god. Svako ima neki svoj određeni izbor. Meni se lično ne dopadaju muškarci koji menjaju puno žene jer mi prosto nisu zanimljivi i nekako mi nisu muškarci, ali to je opet moje mišljenje. Jasno. Kako se ona slatko uvara, ali to je samo moje mišljenje. Da, da se opravda. Sada čuli smo vaše mišljenje na ovu vrlo kompleksnu temu, ali mislimo... Ali su čuli tvoje mišljenje? Da. Ili nemaš? Pa imam, ali ja ću da pogledam da ja smislim, da izdominiram, da budem pametan, da čujemo šta kažu naše druge dragi javlje ličnosti na ovu temu, dok ja izdominiram sa mojim odgovorom. Da li se u brak ulazi iz ljubavi ili interesa? O, jo, kakvo pitanje! Pa ne znam, uvijek dobija neka pitanja. Po meni uvek, ako je to pitanje, balans. Pa mislim, neka probaju, pa nek se opeku. Mislim, ono, neka vide kako je živeti sa interesom i kako je živeti bez interesa. Prosto moraju da probaju. Mislim da je više, većina žena ulazi u brak. Mislim, iskreno, ne znam, ali obzirom da se silni brakovi raspadaju danas, bit će da se preokrenulo za taj procenat, sad više iskoristi da se to deša. Vi danas jako teško možete, mislim, onom mladom čoveku koji hoće to da učini, da sebi ostvari, kome je statusni simbol jako bitan, da ima na sebi, da nosi sa sobom, da bude u statusnom simbolu, da vozi statusni simbol, da živi na dobrom mestu i sve. Ako ga to ispunjava, onda okej, mislim, ako to može, ako to hoće, neka ide i nek proba, pa zašto ne? U mom okruženju, stvarno, moje drugarice koje su u brakovima, sve su u braku iz ljubavi, baš iz ljubavi, koje se nisu razvila i one koje su se razvila ušle su te brakovi zbog ljubavi. Stvarno, ne znam nikoga koje od mojih drugarica znam priče za neke slučajeve, ali od mojih prijateljica žena su sve u kontaktu ljubavi. Da li je bitno čime se druga strana bavi? Za ovu jeste. Pa u ovim vremenima očigledno da da. Svi gledaju žene da se dobro udome, a muškarci ako su s nekom ženom koja je bogata, onda su oni naš kao sponzori. I oni da se udome. Istina, tako da to je to. Umetnici, mi prosto drugačije gledamo na život. I drugačije percipiramo stvari i drugačije vidimo na sve ovo što se dešava, na primjer, u ovom trenutku. Mi potpuno drugačije to gledamo. I kažem, biramo potpuno drugačije načine kako da rešimo neke stvari i probleme. I pa ništa, učite od nas. Ne mislim da je to ekonomska situacija
doprinela prilično da mladi ljudi, mlade cure više ne gledaju da li nekog vole nego šta ima i ko je. Nije dobro. Titula ne može da vam održi intiman i emotivan život sa nekim. Niti titula, niti zvanje, niti novac. Novac je sredstvo da se živi ovako ili onako u zavisnosti od toga koliko ga imate i koliko vam situacija dozvoljava. A ono što imate ovde i ovde, to je nešto, znači duhovno i mentalno zdravlje, da prevedem, to je potrebno da biste bili srećni. Ljubav, uvek. Čuli smo šta kažu i da kažemo drugi predstavnici javnog medijskog snafa, kako sam ovo rekao, nebitno. Moje mišljenje, mislim da su ljudi ženi zbog ovog i zbog onog i da su ideju zbog ovog i zbog onog, ali da mislim da uvek postoji malo bar neka trunčica kalkulacije, jer verujemo da će ljubav trajati, ali da postoji mogućnost da se u nekom momentu ugasi, pa bar kad se ugasi da tu ne patimo, da ne krpimo kraj sa krajem, nego da imamo čega da živimo. Mislim da imamo malo u nekom deliću mozga ipak to. Kako ko? Pa imamo brakove i veze iz čistog interesa. Ajde ti sad iz tvog iskustva malo pričaj. Meni nije došlo... Viš, pucam i glas. Možeš sad zapeo glas, dobro? Pucam i glas. Meni nije došla ni jedna veza tako da sam morala, da to kažem, da budem iz interesa. Nije se desilo. Svaki je baš spontano bio bogat. Slučajno. Nije bio svaki bogat. Nije. Ali nije interes samo novac, da se razumemo. Bolji posao, bolje kola, kuće na moru, EU papiri. Sve mi to imamo pre braka. Hajde, pusti ti sa to. Naporanje. E, naporanje, ne možeš ti više sve. Nije ovi gosti uopšte ne odgovaraju za ovu temu. Da li da menjam temu, ali goste ne znam. Ali znam, znaš šta mi je najlakše? Našao sam jedan snimak, do duše Miloš, postaću mu kum, Mitar je morao da ode iz emisije, ali meni je bilo ultra zanimljivo. Pre nego što se zvanično postala pevačica sa svojom pesmom, dok je trajalo takmičenje, ali sećaš da on je bio u emisiji gde je gostovao, pevao, a ti si bila u toj grupi koja je nedelju dana pre toga prošla u dalji krug takmičenja i onako svi ste bili na bini, džuskali. Ne sećam se. E, ajde da se podsjetim. Bilo pre 10 godina, što sam juče radila, čoveče. Pa, ne znam, ne mogu da te podsjetim za juče, ali mogu od pre 10 godina. Ajde da vidimo. A, što sam vratila više za tri glave, je li to? Pa, slatko, da. Slatko je. I kad kraja krene kamera, da se ovako, nema. Umori si kamera. Slađena Mandić, tako. Jedino ona može malo antiparirati. Jeste, jeste i ona je visoka isto. A sasvim je, pa da, zato sam znala da mi pitaš što sam više, ali ja uvek inače imam problem u emisijama i preka su se snimali novogodišnja snimanja na emisiji i sve to. Ja se sećam, niko neće sad stane pored mene. Ja sa štiklama skoro 2 metra imam. To nije problem, nisu oni niski, nego si ti visoka. Pa, da. Znaš, ali ja se sveća snimam i neko je bila Milica Todorović, a ako mi se gledamo, beži, beži, neće da stojim pored tebe. Tako da uglavnom imam problem zbog visine. A koliko je problem? Ok, sad se udala i to. Ali kad muškarca imaš, na primjer, sviđa ti se sve super, ali vidiš da opet ti si više od njega. Zna li to ti bude problem? Jedna od stavki koja je da ti smeta. Muž je više od tebe. Da, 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 da. Na štiklama smo tu. E, pa dobro. Na štiklama knap. Tama, ide, tako se i gleda. Tako se i gleda. Tama. Na štiklama dobro. Beš štiklu da više od mene to. Tako da je on baš onako savršen. Pa odlično. Centimetar. Divno. I meni u štiklama je taman. Znači, kad ste u štiklama sam... Ali tvoj momak! Pa da, da. Moj momak, zato što gleda u mene kao tebe. Pa ne, zato što ona mudro, ona ovako, da, da, slažem se ja sa Kaćom i to. Štiklama mi je super. Taman u centimetar, što kaže. Ti kad si u štiklama i on kad je u ravnom, ste tu? Da. A to je baš... Ne, nego kad je ona u štiklama, a ona u ravnom. To je mislila da kažem. Zašto da ne? To sam htjela. Možda čovjek voli. Milice, ti? Ne, voli. Nemam. Štikla. Šta, komentar? Nemam. Nemam čoveka pored koga ću stojim u štiklama. Njih dvoje, mi smo zbunili vas. Sve ovo. Nemaš dečka? Nemam dečka. A kako ti pričaš o ovim temama i još ona radila istraživanje? Ja učim. Imala je nekad, ne mora trenutno. Hvala ti. Nekad sam možda imala i ja. Iz ljubavi. Iz ljubavi. Miličice, draga. Hvala ti, puštam te da ideš da nađeš dečka. E, idem sad. Mislim da sam i videla nešto zanimljivo. Opo. Kaća, imamo i za tebe pitanje. Nadam se da će se podjednako oduševiti kao svim mojim pitanjima danas. Pa hajde da uživam u pitanju. Ajde.
Ovako, pre svega želim da pozdravim moju prijateljicu i drugaricu Kađu Grujić. Pre svega bih rekla da je Kaća jedna od retkih žena, zapravo ja ne znam više ni jednu, u čim prisustvu nikada nećete čuti da priča ružno o drugoj ženi. To je ono što me impresionira kod nje i ljubim te puno zbog toga, posebno si. A ono što bih te ja zapravo pitala je to, u moru želja koje svi imamo, koja je to neka najsitnija željica koju bi ti žela da se ostvari u ovom trenutku? Ljubim te puno i volim. Škiva, kakav je lepotica. Da, da. Ljubim je puno. Mislim da se prvo da se pomisle da niko nije htio da te nešto pita. Ne, nego rekla moguće da niste našli nekog mog prijatelja da postoji pitanje. Pa čekam te, dva sata misiju. Pa da, mi sve čekamo, kaže Kaću. A, ovo je šlag na to, iskreno da ti kažem, ovo mi se jako dopada i hvala što si čuo za kraj, ovo je prelepo. Šta je bila rekla u početku, što ne komentarišem nikada druge žene i tako to? Pa ja prvenstveno volim sve žene, meni je svaka žena prelepa na svoj način, nijena mi nije ružna, nijena mi nije debela, nijena mi nije ovako ni onakva, ja mnogo volim žene. Ali ne komentarišem nikada drugog jer nemam potrebu, niti me zanimaju tuđe život. I to isto tako i Sneža i tu smo se našli i meni drago što sam ja nju upoznala preko Marka, Borena i njih. Jer smo stvarno od onog trenutka kada smo se upoznale, nismo se razdvojili, stvarno smo nekako slične. A koja mi se želja da može sad da mi se ostvari? Pa ne znam. Iskreno mislim da sam do sada, da su mi se sve želje ostvarile. Naravno, da ne bude kliša, mislim, meni uvek želja samo zdravlje, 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 zdravlje. Naravno da poživimo ja i moj muž i moje dete, moja porodica 100 godina, znam sve to. Ali, onako sito, tipa, to je krupno, ali ajde da kažemo, eto da kažemo da će biti još želja da Marko i ja imamo bar još dvoje dece. Opa, lepo. Ovo je baš lepo želje. Ali nešto mi interesuje. Ali jednog dana, nemoj sad da odmah iz konteksta pa kao sutra je trudno i to. Ne, jednog dana. Jednog lepog dana. Ali nešto mi interesuje. Okupite se vi, žene, drugarice, prijatelje. Šta radite ako bar malo ne ogovarate, nešto trunčica, nešto? Pa mora da mi bude jedino tema u životu ogovaranje. Ne jedino, nego mora čisto malo da se razbije monotonije neko, pletete po neko malo neko. Pa ja nisam taj tip, iskreno ti kažem. Ja više volim da se zabavim ako izađem s drugaricama, da se vidim, pričam o njihovom životu, o mom životu, o modi, o putovanjima, nekim lepim stvarima. Stvarno neću da ogovaram, niti da poljujem bilo koga bez razloga. Nikto to interesuje. To mi interesuje možda pre 10 godina, kad sam imala 20 godina sasvama. Ne, morao se da si to pljučkanje, ali čisto onako, jel si videla ovo koje pesmu snimila, Bože, sačuva, ili vidi kako se obukla izgleda ako... Pa ne, ne, ne. O, Bože. Tićo? Ja to isto. Kaži i ti da ne ogovaraš i da se samo ubijem. Pa ne, stvarno. Što moramo da ogovaraš? Što se mi se da ogovaramo? Pričamo o ljudima koji su tu. A što? Ja nisam kompleksna, nisam ljubomorna i sujetna ni nekoga. Što bi ja pljuvala nekoga? Koga ne poznaje? Niko, svako. Iz dosada. Evo ovako, uđeš na Kurir RS i ovako, čitaš neku vest, neku uradio nešto i kaže, o, jeste, baš si ti to uradila, glupačo glupa. Naprimjer. Ne. Pa ne pomislim, ništa mi nije wow. Da sam pročitala da neko nešto radio, ne znam. I ja isto to. Ovo ima me nikad više emisiju pozvati. Da. I onda kaže, mnogo ste dosadni. A nije, moj ljubičice. Nego sad ćemo mi da se ovako malo razmrdamo. Kad ćete mene da zaposlite ovde da radim? Vidite kako izgledam top. Promaši. I koza može da se muze. Stvarno? Previše, stvarno vulgarno. Čestitamo jedna i druga čestitamo. E, stigli smo kod magične kutije. Lep vam je ta kombinacija. Hvala ti da nisam ovako izgužala. Ali nije, pa sedeli smo, tu smo se zapričali kao dnevna soba. Zato sam je htio da se udobno smestite, da tu uživamo, pa da zaboraviš na sve ove kamere i da nešto... Ja zaboravila, vidiš. Dobro. Fiokica broj 3, da vidimo, unutra se nalazi neki predmetčić, da vidimo na što te asocira. Ima veze sa tvojim životom. Kako ona to... Jaoj! Šta je to? Pa ljudi, ne vide ljudi. Šta je u pitanju?
Ta ovčica? Jedna prelepa životinja, ovčica. Na šta su vas? Na ovcu. A generalno... Neko... Šalim se. Ne, pa asocira me na selo, na moje baki deke i moje detinjstvo. Inače, baki deke u Kolašinu su imali i krave i svinje i svašta nešto. Tako da, a i asocira me to zato što sam ja osoba koja nenormalno voli životinje i znači svako kuće mače koje vidim na ulicu ja bi udomila, donesem kuće, on moj dobio nervni slom, ali svi su ostali kod nas, naravno nikog nijednog nismo izbacili. Tako da asociramo eto na detinjstvo i na bezbrižno detinjstvo i bezbrižan period kada nismo ni o čemu razmišljali, nego da mi je glavna zanimacija bila samo s igrama po ceo dan. Tako da, eto, posebno detinjstvo i baku i deku i Kolašin i Goč. Tako da. A znaš da si muzao nekad ovce? Ovce nisam, krave jesam i koza može da se muze. Stvarno? hvala Nifle, dobro. Pa ne znam da si znao. Bože, uvijek. Nama je ovčica bila asocijacija na nešto drugo. Na šta? Isto ima veze sa tvojim životom, karijerom. Farma, deo života u kom si bila, ali može tako. Ja, pa vidiš, meni to možda nije bilo bitno. Evo, vidiš. Ali ovako, s ove distance, ovako kažeš, Bože, pre IHK godina, kakvom uspomeni si? Kad ćete mene da zaposlite ovde da radim? Vidite kako izgledam top. Pa da, ćeš da vodiš vremensku prognozu? Dobar dan. Češ da vodiš? Vozim, neću, vodim, hoću. Da kažeš, dobar dan, vremenski prilik ovako ovde i to. Da. E, u kakvom uspomenu te je ostala farma? Dobro, šalim se, ajde, dođi. Samo ti najavi vremenske prilike. U kakvom sećanju nam je ostala farma? Super mi je došlo u tom trenutku, dobro, zato što izbacila sam na đubre obično, ušla u farmu. Odlično sam se kotirala, odlično sam prošla tamo. Pomogli ti u karijeri? Pomoglo mi je baš super, posle toga sam izbacila lutku i stvarno se je krenulo nekako uzlaznom putanjom. Ne mogu da lažem i da grešim dušu i uvek kažem da, jer farma stvarno donela dobro meni. I drugačije od svega ovog što sad, mislim, i drugačiji ljudi unutra. A sad ovako meni ovo, jel bi mogla stvarno ovako da se istripuješ u momentu, ovako za Beograd, Niš, za prilike te neke? Danas ovako u Beogradu će nas očekati. Nemoj molit. Ajmo zajedno, pa šta? Sana, ako me budete zaposlili, evo ja neću tražim, ja ću neki minimalac da tražim. A, čekaj, dođi ti na svetlo. Šta je kaći minimalac? Tvoj minimalac je moj minimalac, nikako ne može da bude isti minimalac. Manje od tvog. Znaš koliko je minimalac u Srbiji sad? Koliko? Manje od 400 evra. Znam. Tebi dosta 400 evra. Što? Dnevno. Ne, zezaj, mesečno smo mislili. Da. Ali evo, radit ću za 150 evra. Satno. Ne, mesečno, brate. Dođe mi kao hobi. Svaki rad dođem ovde, pričam vremenskoj prognozi, vidi kako sam lepa, donesem vama plus i meni plus, to je to. Može, ljudi. Imamo ja sredio posao. Fioka broj 4. Vidi kako naglav povrlo. A ne, neće. Ja bih da ostane ta fioka i za sledeću nedelju, ako može. Odvaliđe fioka. Prvo na što asocira bela koverta? Stvarno ne znam, na pare. Hvala Bogu. Bela na pare, plava na kaznu. Za Kaću, da li postoje kolege koje te nerviraju na estradi i kako reaguješ kad ih sretneš? Ne srećem ih. Evo, ja sam kolega koji te nervira na estradi. Ne, šalim se, ne. Pa ja, ne postoje neke kolege i koleginice da me nerviraju. Prosto mogu možda manje da slušam neču muziku i to, ali iskreno ti kažem, ne družim se sa ljudima koji mi ne prijaju. Tako da ne znam što ti kažem. Niti jurim ljude da se družim sa nekim, tako da imam svoj krug prijatelja na estradi. Ali evo, na primjer, sada ova emisija Divan Show i, na primjer, nebitno, tu je Tatijana, ali neka koleginica koja te nervira. Dobri. Kako reaguješ? Si ono profi, si ono zdravo, zdravo, sve? Pa normalno da da. Nemaš ono nikako. Šta mi je žena uradila u životu da bi bila loša prema njoj? Pa nervirate. Pa to nije razlog da budem loša prema nekome. Da nije ona kriva što te nervira. Moraš da mi uradiš nešto loše da bi ja tebe mrzela i da bi ti nešto uradila. A ne bi ti uradila ništa. Jesam ja dobra osoba. Kad si već tajde da odgovorimo na Mitrov, pitanje je bilo je koje je predrasuda da postoji o tebi sve ove godine? A da te baš nervira. Pa eto, to da sam se... Pa nije da me nervira, ali eto da sve što radim u životu radim zbog para, na primjer. A ja nisam čuo za to predrasuda. Pa ne za to, ne zbog para, nego kao ja udala sam se zbog para, ne znam me... Ne znam, eto tako. A dobro, pa onda to nije strašno. Ta predrasuda postoji... Pa šta si čuo nešto lošije od toga? Pa, ćeš da ti kažem. Pa reci, ajde da čujem. Da si nadrndana,
A što mene briga da li će neko da misle me, da li sam ja nadrdan ili nisam. Pa dobro onda. Može si ti meni nadrdan, pa vidiš kako ja sa tom, volim te najviše na svetu, vidiš kako dire. E, ćeš da me zapratiš do kraja emisije. Naravno da hoću. Ivan Gajić tačka. Kako tačka? Imaš neku tačku? Antonio Crt, izvinjam se. Znači, kad se ova emisija bude emitovana, ja ću ovako dole u scrollu da vam pustim da li me zapratila ili nije. Asistentkinja Ivana Gajića. Jeste. Izvolite u salon. Hvala, divni ste. Hajmo, sad ste vi na redu, dođite. Aha, već je. Evo već je Božić, a tebe još nema. Šta li smetaju snegovi? Čekaj, a za tebe stvarno ispala jedna, dva, tri, peta fioka. Pa da, znala sam ja da će to da ispadne. Gledali smo koji će doći u najkraćoj suknjici, pa mi ostavimo fioke dole. Hoćeš da, a ne, aj ti o predmet, pa ću ja da ti izvučem kovertić. Znači, čekaj, peta. Ovde smo. Trebalo bi. Jel tu? Ja, vidi ti ovo. Jel ovo radi? Hteli smo da ubacimo pravu, ali nema mesta. Ne može da stane. Ajde da objasnimo ljudima zašto baš kod tebe gitara. Pa zato što sam ja počela kao mala, još 17 godina da sviram gitaru. I tako sam uopšte i saznala da umem da pevam svirajući gitaru. Moj profesor gitare je me naterao da prvi put uopšte i zapevam. I onda mi je rekao, kad je čuo kako pevam, sad ćeš ti meni svakog četvrtka na javne nastupe da ideš. To je bio Dom omladine u Kragujevcu. I onda sam ja tako svirala i pevala i to je bio neki početak, da kažem, moje pevačke karijere. Je lepo. Ja sam skoro čuo tu informaciju i baš mi je iznenadila. Voliš ovako sad kad si u društvu da zasviraš ili za svoju dušu? Pa volim, ali obzirom da su mi izgleda draži dugački nokti, onda baš ne mogu da sviram gitaru. Ali dobro. Ali dobro, jednog dana. A sad sam kupila i klavir, tako da sad učim i klavir. A klavir s noktima može? Pa isto jako teško, ali maš, malo pucka. Ali dobro je, snalazim se. Šteta što ne radi terobit da nam odsviraš nešto, ali, bože moj, spremit ćemo se. Pa drugi put. Izazov. I još jedno. Isto je, a light je pitanje, mislim da smo ti stavili smajliće. Kako smeljeće, šta je to? Pa kao, koliko god je neprijatno, nasmije se i bude prijatno. Koja ti je omiljena pesma iz Bugarske? Pa ja inače volim bugarsku muziku, stvarno. I ja? I volim dosta njihovih pesama. I snimila sam jednu takvu, tako da... Ja ovaj, stvarno imam puno koje su mi drage, ali reći ću ipak fenomenalno, neka bude to Žena od Sultana u bugarskoj verziji. Nećeš dobiti to. Pa, kako zvuči Žena od Sultana na bugarskom? Joj, ne znam, sad je, mislim, znam, ali ne znam tačne reči, bilo bi glupo da otkrivam. Pa ne, baš je fora, ajmo zajedno, samo kako ide. Ne znam tačno da izgovaram. Bugarski, pa ja kažem raskinula, ali ne znam, je znam da priča s dečkom. Pa pričali smo mi na engleskom. Ti Srbi, oni iz Bugarske pričate na engleskom. Pa na engleskom i to. Da bi se razumeli. Malo po nešto razumem, naravno. Sada ne razumem ni jednu reč. Ja volim onu, ne sme, bez grešni, no sme istinski. Znaš što to sme? I to, naravno. To je duet. Jeste, Aziz i Gloria. Aziz i Gloria. Posle magične kutije znate da ide druga, takođe omiljena rubrika, modni žiri, modni sud, modni stilista, kako god. Vreme je za modni trenutak. Stigli smo do neko možda najomiljenije rubrike u emisiji. Ja smatram da treba svaka rubrika da vam bude podjednako omiljena, ali sada se bavimo modom i znate da u ovim situacijama uvek uvodim stručnjaka koji definitivno bolje zna od mene šta se nosi, a šta ne, ali moram da se pohvalim da sam ja naučio ovako. Kad imate sako, prvo dugme zakopčano, drugo nikako ne sme da bude zakopčano. Znate, to je ovako. To bonton kaže, da li je lepo ili nije, ne znam, ali čisto sam hteo da vam se pohvalim da ja nešto znam. Međutim, neko ko mnogo bolje poznaje modu i šta kako može, a šta kako ne može, jeste naša draga, nadam se već i vaša draga, Marija Vitez. Maro, dobro dan. Dobrodošla. Jer sam lepo izdominirao s ovim, prvo dugme da, drugo dugme ne. Vidiš kako? A ja tamo proveravam da li sam dobro, je znaš. Ti? Da. Možeš ti da greš? Mogu. Ne, možda. Ne, jedno dugme, okej. Ne, izvini, gvirkam ono moje dosadno pitanje iz nedelju, je li ide donji veš ili ne ide, ali... Ide gornji veš. Ide gornji. More. A donji? Ide. Ali ne mora. Ali ne mora, ne. E, ali sad, ajde, ti opet meni slatke neke muke, šta je ovo? Pa ajde, da se mi ponavljam. Pa da, sezona je, sad će uskoro mature, ali tako, proleće je, svadbe, naopako si ukrenuo, ovo je lice. Dobro, aha, dobro.
vidiš zatvorene, kulturne. Da, ništa ne otkriva, što bi se reklo. Da, tu te male prorezu, baš mi efektna. Je li ovo providno? E, malo, mora veš. Crni. Ne, crni. U boji kože. U boji kože, dobro. Evo, ovo znači, ali može i ovako da se nosi, šta? Ako želite, slušaj, ako želite da imate dekolte, vi obučite haljinu naopako i šlic od kopčeta imate dekolte. Vidiš kako si ti rešio i tu taj problem. Bravo, svaka ti čast. E, da vidimo kako se nosimo mi sa problemima kada su naše dragi javne ličnosti u pitanju. I imamo spisak novih 5 dama koje komentarišemo i ove nedelje. Da vidimo koja je prva. Ana Nikolić. Ana Nikolić. Ne vidim šta je ispod. Mantil je odličan. Baš se nosi sad ponovo ovi mantili. U stvari oni nikad nisu ni izlazili iz mode. Super mi je boja. Okej mi izgleda. Ne vidim šta je ispod. Nisi se oduševila, ali nije ni loše. Ja volim i ovu boju, ovu maslinastu. Fino je, fino je. Dobro. Ana, fina, dobro. Da vidimo da li će i druga kombinacija biti podjednako fina. Dara Bubamara. Dobro je. Zbog nakita. To ti se najviše sviđa. Prepoznajem nakit, ovo je od moje dobre prijateljice Danijele Katrijel. Uživo odlično izgleda i ova ogrlica i narukvica. Kombinacija kao kombinacija mi je okej. Casual neka varijanta sa eto tim kristalčićima. Okej je za neki nastup. Sad ne znam koja je prilika. Ako je nastup, da, okej mi je ovo za nastup. Torbica tu da ubaci honorar, stavi telefon. Torbica mi je iskreno ovde jedino višak. Pa nema gde žena da stavi pare. A mogla je malo drugačije. Mogla je nešto drugo. Neku da, srebrom kastu, ali okej. Nisam nešto produšenjena. Nakite super. Ana, fino, Dara, okej. Da vidimo treća kombinacija. Mara Šerifović. Pa Marija je u svom fazonu, kao i uvek taj boj fazon. Mnogo mi je teget. Fali mi nešto. Fali mi neki brown kajiš. Neki brown detalj mi fali ovde. I ovo što je super, kod Marije ovako može i žena se oblači, a ovako mogu ja da se obučem, stavim brown kaušić i budem pogodak nedelje za malo. Jest, tako je. Za malo. Dobro, da vidimo ko je sledeći. E, Nataša Bekvalac. Konkretno ovde bila na koncertu Jelene Rozgi, znači bila je u publici, nije nastupala, nego eto, izašla se provede. Odlično. Ovako odelo treba da se nosi, dobro mi je boja, dobro mi je forma odela. Odlično, ovde nemam jednu zamerku. Frizura dobro uklopljena, super izgleda. Nataša, meni je uvek super izgleda. Jeste, brate mili, zna žena. Jedna od stilizovanijih na našoj sceni. Dobro, čini mi se da već negde nam gvirka pobednik. Da li imamo još jednu kombinaciju? I Sandra Afrika. A i promaši. Mnogo je. E, ovo je primjer kako ne treba da se nosi odelo. Ne ovoliko otkopčano, ne da se ovoliko vidi ovaj veš koji je pritom izgleda mi providno. Mnogo mi je, baš mi je mnogo. Da je ovaj sako zakopčan i ovo odelo znam kako izgleda inače. Znam i čije odelo, dopada mi se odelo kao odelo, ali ne ovoliko otkopčano sa čipkastim vešom ispod. Baš mi je previše. Tu se vraćamo na početak priče. Trebalo je to jedno dugme makar da se desi, jel? Trebalo je bar to jedno dugme. Ovako mi je previše stvarno vulgarno. Znači imamo... Lepo i zgodna devojka. Ne mora sve toliko da bude, ne izvolite. Znači imamo pogodak nedelje, Nataša Bekvalac. I ovo mi je definitivno promašaj nedelje. Čestitamo jedna i druga. Čestitamo. A, česte mi tebi. Opet si nam objasnila neke stvari, šta kako treba. Vidimo se kada, po sledeće nedelje. Da. I očekujem da opet ovako imamo neke Little Mermaid, nešto sa vešom, bez veša. Da. Znaš da bez toga je u emisiji ne mogu? Znam. Ja se trudim da ti objasnim da li ide veš ili ne. Posle mode, opet smo se udobno smestili ovde u studiju, ja i moje dragi gošće. I sad opet imam mali izazov za vas da ogovaramo ako se slažete, ne slažete se. Šala mala, ničim izazvana. Moja draga koleginica Maša Kostić iz Nedelje u nedelju javne ličnosti stavlja na neke slatke muke, slatke izazove, a ove nedelje to je uradila sa vašom koleginicom Anom Kokić, pa da vidimo šta su one radile i kako se Ana provela u ovom izazovu. Zdravo svima i dobrodošli u Mašin izazov. Sa nama je danas atraktivna plavuša koja je na muzičkoj sceni preko 20 godina, a za potrebe ovog izazova vidjet ćemo je u potpuno novom izdanju. A reč je o Ani Kokić. Međutim, hajde da vidimo kako će građani reagovati na nju i da li će uspjeti da je prepoznaju.
Anči! Čuti! Nemoj da govoriš, da sam to ja. Dobar dan svima. Kako je ovo kosa, Braun? To sam specijalno zbog tebe i zbog vaše emisije napravila nešto potpuno drugačije. Mnogo volim promene i volim da eksperimentišem, ali ponekad kad su neke stvari u pitanju nisam baš toliko hrabra. I šta misliš, kako će sada ljudi da reaguju? Da li ćete uspjeti da te prepoznaju? Ja se nadam da neće, ali ako neko nešto loše bude rekao, ti ćeš biti kriva. Ajde da vidimo. Ajde. Momci, da li može jedno pitanje za vas? Molim vas. Prvi mi je radni dan, samo da vas pitam, da li znate ko je Ana Kokić? Ko? Ana Kokić, znate ko je? Ne. Ne znate? Dobro. Ja treba da znam. Nato ono, čujem da nju zoveš imenom mojim. Tu pesmu, ne znam. Blago vam. Šta je ovo, ljudi moji? Ko je Ana Kokić? Čuli smo. Figura ćemo da. Čuli ste, dobro. A šta mislite o njoj? Imate li neko mišljenje? O, ne. Lepo peva, ali što znam. Nisam čuo njene pesme. Nisam čuo neke njene pesme. A što je se nešto desilo? Znači video Ana Kokić. Stvarno? Ja sam Nikola. Drago mi je. Oni se nisu rodili kad sam ja počela da pevam, tako da je skroz opravdano što ne znaju ko je Ana Kokić. Da li znate ko je Ana Kokić? Pa pevačica. Da, jeste, jeste. Znate, imate, možete da nam kažete neko mišljenje, imate o njoj? Pa imam lepo mišljenje. Lepo mišljenje, dobro. Hvala vam puno. Ja lepa. Ja se... Samo sam se malo maskirala, da. Ja, dušo moja, baš ste slatki i lepi. Hvala vam puno. Eto, vidite na što su me nagovorili. Gledala sam kad ste bili u Žagobicu jedan put, jer ja sam iz tog kraja, iz Homoljskog kraja, da. Divno. I bila sam na vašem koncertu. Da li znate ko je Ana Kokić? Pa ti. Jao, šta će ovo biti danas? Hvala Bogu. Znam. Dobro, šta misliš o njoj? Ba, mislim da je opasna riba. Sve najbolje. Pa, iskreno, od malena sam, kao, znam za vas i stvarno sam, i uzor od malena stvarno. Kad sam bila onako baš mala, joj Bože, gotovo. Joj. Hvala ti puno. Maša, da te pitam lepo, kako ti je danas bilo u našoj emisiji, u našem prilogu? Je li sve bilo u redu, jesi bila zadovoljna? Ja sam bila i tekako zadovoljna i zadovoljna sam kako su ljudi reagovali na tebe. A sad ja tebe moram da pitam da li si ti zadovoljna? Jesam zadovoljna sam i normalno je da ima i pozitivnih komentara, normalno je da ima i onih drugih, ali, Bože, znaš ono kad kažu, kad bi svi te volili, znači nešto ne radiš kako treba. Ne valja, tako je. Hoćeš ti da odjaviš ili ja da odjavim? Ajde, odjaviti. Mislim da si ti danas novinar i da ti treba da odjaviš. Dragi gledalci, hvala vam puno što ste pogledali i još jedan Mašin izazov i što pratite našu emisiju Divan Show. Videli smo anketu, jel biste vi bile spremne na ovakvu neku vrstu izazova? Top, u smislu, ja ne bih. Što? Misliš da neću prepoznati? Misliš da neću dati kao si ti? Pa šta? Ne, nego u smislu da ne čujem nešto što možda ne bih želao da čujem. Ma, on je ovako, plašio bi se svoje reakcije, ono kao, Maure, jedi bre, pa, ne znam, nešto tako. Ne bi se plašio, ali iskreno, pa šta ti isto uđiš na komentare na portalima i vidiš isto šta komentariš. Pa nije, ovo su ali verujem, ne verujem da bi ljudi koji komentariš onako na portalima i komentarima ne bi ti isto rekli lice. Naravno. Tako da bi ti sve lepo rekli. Da. Ali, na primjer, ne prepoznaju te. Pa ima veze, ne bi ti svakako pitaš. Rekli. Neće li da se pojave facom, da ti vidiš njihovu facu, da kaže iskreno? Da kažu nešto loše. Slušaj mi, Ivane, ne pratiš dobro na času. Ne, pratim, nego razmišljam. Ja sam već u toj fazi i slušam šta oni meni kažu. Ja sam tužan i Snoopy i Lucija se... Stvarno? Neće niko reći, još kad vide da se snima, nema šanse. Svi će reći lepo ili neće. Ne treba da ti to bude biti u životu uopšte. Čim te komentariš, znači si bitan nekome, zavisno. E, ali tu ja učim od tebe. Ja sam u medijskom poslu duže od tebe, ali ti si javna ličnost duže od mene, tako da učim od... Onda shvatiš čim te neko pominje, znači si bitan. E, to sam sad prihvatio. Nažalost, mi se polako, ali sigurno bližimo... Na tvoju sreću, kao. Pa nije, što? Bilo zanimljivo sa nama, baš sam bile top danas. Da. I nasmijane, i šalile smo se. A jel ste imali, pošto da kažemo, još na neki način ovo nova emisija, postavimo tek mjesec i po dana, jel postala neka ona mala trunčica, ne straha, gruba reč, ali da nešto kao,
jao, da li će ovo, da li će on, da li će da nešto? Ja uvek imam neku malu onako tremu i napetost. Šta znam, kad sam u emisiji opet, kako će biti, o čemu ćemo pričati, ne znam da li ću u trenutku moći, ne znam kakve će igre biti, da li ću se u trenutku snaći u tim igrama, ali eto, ovde je stvarno bilo super i pozitivno i nekako i uspeli smo i da se nasmejemo i da nam brzo prođe vreme, tako da super. I uspeli smo od tebe ništa da ne saznamo? Pa... Ode. A vidiš ti drugačije reaguješ na mene, ja te znam 10 godina i onda ti izvučeš sve iz meni što ja hoću i neću i sve ti kažem ovako da ti dam dracni. Vidiš da sam ti još malo i preuzela vojtesko mesto. Pa nije, ja bih volao šta radimo zajedno. E pa možemo i zajedno, i to je bilo fora. Da, ovdje fali jedna koleginica, voditeljka da bude. Je li tebi bilo okej, ti bilo udobno? Mene Ivane kod tebe kao i uvek prelepo. Duša moja. I za kraj, je li imamo nešto možda da najavimo, neke zanimljivosti, nešto posla Australije? Ništa, samo ćemo najaviti, eto još jednom Australiju. Sad od 20. aprila smo dole 20 dana, Melbourne, Sydney, Perth, Adelaide. Sad kaže Adelaide, je lep sam rekla, da se ne ispolim. Družimo se dole i posle toga jedno iznenađenje, jedna nova pesma od mene, najverovatniji duet, tako da... Vidjet ćete uskoro čemu pričam. Je li neko sa ove moje liste od ovih petorice repera? Ne. Pevač je u pitanju. Pa reperi nisu pevači. Ajde ti manje reci. Pa ne znam, pitam, ja se ne razumijem. Reperi su reperi, a pevači su pevači. Na primjer. Ti filozofu moj. Ne bi se zvali reperi da su pevači. Dobro je rekla. Pa je. Ali su reperi pevači? Pa ne znam, otko znam da znaju da pevaju. Možda znaju da pevaju, ali oni repuju u njihovim pesmama. Pa pretpostavljam da da, mislim, treba da ima sluha i sve to da znaju da pevaju, da bi repovali, da bi pravili takve pesme, sigurno da znaju da pevaju. Ali ako se predstavljaš kao reper, onda si reper. Onda nisi pevač, kratko i jasno. Slušaš, Ivane, sviđa mi se, slušaš. Krajnje vreme. A duet sa koleginicom? Pa, trenutno ovo što planiramo nešto novo je muški pevač u pitanju. Dobro, ali ovako. Ali ako se, naravno... Duete si imala sa muškarcima? Samo sa Šakom Momentom, da. Koji je ozbiljan hit bio. Ali, pa znaš šta, ako dođe neka dobra pesma, što da ne. Mislim da je jako zanimljiv ženski duet, tako da... Jest. To je jako zanimljivo i vidjet ćemo. Ako se nešto pojavi, Bože moj. Vaši planovi? Ja također, evo, spremam jednu novu pesmu koju sam kupila, opet obrade Bugarska. E, pa to čini mi se da neće sad prolaziti te obrade. Malo učena na melos žena od sultana, tako na taj neki fazon. Ali je stvarno dobra pesma i jako zanimljiv tekst. Ja sam baš nestrpljiva, mislim da ću vrlo brzo ući u studio i snimati spot i sve. Ako Bog da na leto da izađe ta pesma. I jedva čekam. Ovo sve što je izašlo, Soba za plakanje, taj projekat odlično prolazi, pevaju zajedno sa mnom, Traže mi čak dosta pesama na nastupima. Bandit također, već ima 20 miliona, što je super, tako da samo idemo dalje jako, tako, srasta. Kaveri, da, ne, Kaća, tvoj sam? Da, što da ne. Kaća, snimaš? Mi obaveze budu dozvolile. Ja da ti kažem. Čim bude bilo nešto novo, ja vas očekujem ovdje ovako u studiju da promovišemo, možemo da pevamo i da si igramo i da pričamo. Da, tračarimo ne možemo jer niste... Nismo u tom fazonu, nažalost. Niste tako rođene. Doći rado kod tebe u emisiji. Da, hvala vam puno. Pratim sve što se bude dešavalo kod vas u životu, u karijerama. Pratim komentariš sa mojim gostima i dobrodošli ste, kao što znate, u moju emisiju. Hvala Ivane puno. A hvala i vama što ste nas gledali. Nadam se da ste uživali. Mi se vidimo ponovo za nedelju dana. Ostanite uz naš program. Prijetno i doviđenja.